Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, želimo vam dobar dan. Pratite još jedan intervju produkcije Balkan Info. Moje ime je Andreja Veskova, naša današnja gošća je Olivera Ćirković. Nema potrebe da posebno objašnjavamo ko je gospođa Olivera Ćirković. Široj javnosti je to davno poznato, ali član grupe Pink Panther, autor, žena koja apsolutno razbija sve stereotipe i žena koja je do sada imala prilike da proživi nešto što neko ne doživi tokom celog svog života. Olivera, dobar dan i dobro nam došli. Hvala, bolje te našla. Evo, ja sam u najavi rekla jedan deo, samo jedan posto onoga što vi zapravo jeste i kada pričamo o vama, negde strahopoštovanje kod mnogih ljudi budi upravo zbog činjenice da ste žena. I vrlo mi je interesantno da sa jednom takvom ženom, koja baš i nema sve odlike jedne dame, da me ne shvatite pogrešno, ali jedne dame koja ne zna šta znači. Da, koja meni je kompliment kad mi kažu da nisam dama. E, onda mi je drago da sam dala kompliment, ali i prosto kada kažemo dama negde koja nije imala prilike da prođe sve ono što ste vi prošli. I sada kada pogledamo celu tu priču i ženu, modernu ženu danas, čini mi se da nemamo baš u glavi pravu definiciju i da se mnogo meša šta je jaka žena, šta je feminiskinja, a šta je ta neka dama koju smo pomenuli. Da, sve je izmešano, žene su pobrkale lonce, a ne muškarci. Mislim da smo mi se zbunile i napravile nama život težima nego što jeste. U grupu jakih žena umešale su se feminiskinje koje možda sam srela pa 1-5%. 5% sam im mnogo dala, poklonila sam im zaista jakih žena. U tu grupaciju spadaju baš žene nesigurne koje glasno govore o jakim ženama i tako se nose, a to u suštini nisu. Jer da su jake, suštinski jake, ne bi mogle tako da percipiraju život i tako da se osjećaju na neki način ugroženo. Žena koja je jaka nikad se ne osjeća ugroženom i nikad ne smatra da je niža ili slabija od muškarca. Mene zaista dosta puta me pitaju žene, moguće je da kažem jednu stvar, da ja nikada nisam bila zaposlena u nekoj organizaciji ili na nekom pozivu sam bila od koga zavisim, od nekih šefova, pa su ti šefovi. Ali strogo i slepo verujem čak i da sam imala te muške šefove, da bi ja završila tu s njima kao pobednik. Ili bi ih počupala za kosu i otišla, ili bi ih nekako nadmudrila, ili bi našla način s njima da funkcionišem dobro i opet da izborim status neki. Ne mogu prosto da verujem da postoje ti neki ugnjetavači, moguće da postoje, ali su te iste osobe koje rade za njih to dozvolile. Ja to nikad ne bih dozvolila. Ako takav ne bih postojao šef s kojim može da se komunicira na nekom dobroj ljudskoj osnovi, onda bih ja sama stvorila tu neku firmu od koje bi, onda bih ja bila taj šef i opet ne bih ugnjetavala. Nego bi poštovala i ženu i muškarca podjednako. I evo, to je ono što mene sad interesuje, pomenuli ste posao, ali vratit ćemo se i na te čuvene feminiskinje i njihovu ideologiju, ali kada pričamo, Olivera, o poslu, zašto postoje podele na polove kada pričamo o poslu? Pa predrasuda, verujem da je to predrasuda i mislim da su ljudi slični meni, tu ne mislim da sam ja neka posebna žena, ali da su tu da ruše predrasuda. Jedna žena, hirurg, treba da sruši predrasudu, znači verovatno će se pre odlučiti za muškarca, a možda i ne, možda je to samo neka naša zabluda. Možda kad ti život zavisi, ne razmišljaš da li žena ili muškarac, nego kažeš Bože spasi me, daj lekar koji je tu da me spasi. Možda mi to više preveličavamo, možda imamo jednu agendu iza nas koja to potencira. Nekako žene su sad počele da bivaju, ja sam srela ženu pilota, prosto neverovatno za divljenje, znači žene voze kamione redovno na zapadu, šta sve žena ne radi, sve što poželi može da radi, može i u rudnik da ode, ali je previše naporno pa ne ide, tako da žena može sve. Ne vidim to u podelu, ja da li je prave na neki način moguće, ali ja je ne dozvoljavam, pa percipiram život da je nemoguće napraviti. Gde god da sam i u bilo kakvom poslu da sam bila, ja ne bih dozvolila tu podelu. Na kraju krajeva bila sam u kriminalu koji sad samo mesto gde obitavaju muškarci, žene tu nemaju mesto i nisu ga imale.
osim tih koje su bile nekako više ukrasjeli. I ja sam se osjećala odlično. Čak sam imala i lidersku poziciju. Tako da ja ne znam čime bi mene sad neki muškarac ugrozio. Ako sam ja hrabra, ako nisam hrabra, svačim bi me ugrozio. Ako sam plašljiva, to je sad već tema karaktera, plašljiv može biti muškarac. Ja poznajem muškarca koji se plaše svoje žene, a ne šefa. Zamisli kako se plaši šefa. Pa kao žena šefu, pa on je na kolenima, tresu mu se. Znači, to je tema da li si ti karakterno jak žena ili muškarac. Ako jesi, pa tebi ne može ni muškarac, ni žena, ni šef, ni niko na svetu ništa. Samo dragi Bog ti može nešto. Evo, upravo se tu i postavlja pitanje, rekli ste, poznajete i žene koje su piloti i kamionđi, koje se bave, uslovno rečeno, što je neko davno rekao, muškim poslovima, ali ono što je vrlo interesantno u celoj toj priči, te žene nisu feminijski. Ni malo. Primećujem da nisu ni trunku. Nekako baš te žene koje biraju muške poslove, nekako se slažu sa mnom i silno navijaju za mene, a ja ni malo nisam feminiskinja. Daleko od toga da sam protiv žena, kako ne. Ja ženu tretiram, ja je ne povlađujem. Možda u nekim trenucima izgleda sam malo na strani muškaraca, zato što je bukvalno tretiram podjednako kao muškarca. Kad ti percipiraš žene i muškarca na isti način, zašto bi je povlađivala, zašto bi pričala o ugroženosti, o slaboj ženi, odvratno mi je to. Ne, žena nije slaba, žena je jaka, žena je stena, žena je oslonac silni u jednoj porodici. Nema jake porodice bez jake žene. Žena je stena. Žena rađa dete, žena rađa život. Žena je stena. Kakav, ovo sam sad smislila slogan, iskoristit ću ga za moj brend. Žena je stena, svidjela mi se. Jeste, možemo i da zapišemo. Žena je stena, da, to mi pade slučajno na pamet. Znači, imam lepo mišljenje o ženama iz tih razloga i ne povlađujem. Šta je žena sad u zadnjem, mogu da primetim, uradila? Napravila je sebi štetu. Toliko je postala jaka i trudi se da bude jaka da abolira svoje muškarce. I muža, i decu. I tačnije sinove. E tako stvaramo slabe muškarce. Muškarci u početku to verovatno ima neke borbe, onda ga ona negde prestigne, preuzme i čovjek se njemu to i svidi. Onda on postaje i malo lenj, i malo mu to i prija, i malo se opusti. I mi smo, znači, tom našom agresivnošću i jačinom sada napravile, Boga mi, možda i mi ih proizvodimo. Ti muškarci imaju mame koje vidimo malo slabićima u zadnje vreme. Pa ček da se vratimo kako su te mame odgajile te sinove. Zato što ja imam sina, zato što sam vrlo ponosan na njega i zato što mog sina ja nikako ne doživljavam nekom devojčicom koja će se sutra plašiti svoje žene. A voli svoju devojku verenicu i poštuje je silno i to se meni tako sviđa na jedan viteški način, ali teško da će ona njega u tokom života zaplašiti, da će on se tresti, neće smeti da uđe u kuću. Mislim, to mi deluje nestvarno. Ja sam, znači, odgajila jednog pravog muškarca, ali ja sam neko ko je odgovoran kakav je taj mladić izrastao. Mislim da su majke nosile do veliku odgovornost, tako da ne može žena da sudi mladićima i mladim ljudima, a pritom ona je ta majka koja vas pitala. Hajmo se vratiti u moje generacije koja vas pitala sada neke nove muškarce koje više nisu. Znači, ponovo na ženi dosta tereta. Jeste, i sve češće čujemo danas majkin sin. Majkin sin od 40 godina, 2 metra i 100 kila, majkino dete. Užas jedan. A žena stena je stvarno jaka. I sad kako nam je i ovo novo moderno vreme dalo više i mogućnosti, zaista, i više prava, onda smo još više osnažile. Znači, od te žene stene koja je uvek bila, još je osnažena više i stvarno se pretvorila sada u King Konga, jednu koji može da ugrozi muški rod. I to nije dobro. Nije dobro da rađamo sinove i da ih feminiziramo i da ih pravimo slabima. Dobro je da rađamo vitezove. I treba da rađamo vitezove, to je u našoj istoriji. Da vas pitamo, tako. Ne, nema ništa s ovim svetom. Pokarabasit će se sve ako da muškarci još više oslabe. Okej, lepo je to da postoje jake žene i ja im se divim, ali pokvarit ćemo ovaj balans svetski i bit će nam jako loše svima. Da, nešto što je priroda mnogo lepo uredila. Priroda zna bolje od nas, ja mislim. Da. Ali evo, rekli ste žena stena. Čini mi se da u nekim delovima Srbije, ne samo Srbije, nego na našim prostorima postoje muškarci koji ne žele ženu stenu. To je ono, ostaci onog malo ruralnog koji, kada bi mu se pojavila jedna
Olivera Ćirković, koja je toliko stvari u životu prošla i koja je, eto, žena stena i koja neće da bude ugnjetavana žena koja će služiti samo za domaćinstvo, decu, koja može mnogo više ovom svetu da pruži od toga, a pritom je to najlepša ženska uloga, da se ogradim odmah. Kako to komentarišete i kako komentarišete i dalje ostatke onog klasičnog Balkanca? Ali u negativnom kontekstu treba čuvati tradiciju, ali ne treba je zloupotrebiti. Pa ne možemo da menjamo svet i da sve bude idealno. Znači, kao što imamo grupu ovih gde smo oslabili muškarca, imamo prejaku ženu, imamo i te delove društva, što kažeš, ruralno, gde se zadržala tradicija i nismo sigurni da li je ta žena toliko nesrećna koliko je mi vidimo. Jer ja iz mog nekog stanovišta, za mene je da, gledam je, i pomalo je žalim i kažem, ništa nije doživjela, nije videla ovo, nije osjetila ovo. A moguće da ta ista žena gleda mene i žali me. Nemoj da to baš napravimo do te mere. Moguće da te žene i ne nose neki teret financija, što je ogromna olakšica kad ti ne moraš da se lomiš po ceo dan ili 8 sati dnevno za neki novac. Znači, ona je oslobođena tog nekog stresa i trčanja za vremenom. Da li se ona osjeća toliko ugroženom, to je pitanje. Mi žene jake se osjećamo ugroženim kad njih gledamo i čitamo njihove sudbine na taj način. E, ali ta žena nije doživjela što sam ja i možda je i bolje. I možda je njen život i smireniji svakako, a na neki način možda i sretniji. Nije sreća sve što mi vidimo iz našeg ugla. Ja bar tako gledam. E sad stavljam u ekstrem, one baš zlostavljene žene koje su ponižavane, koje doživljavaju i fizičko nasilje. Tog se ograđujem, toga mi je žao. Znači, definitivno toga i sigurno da postoji. Sad tu već ulazim u jednu novu sferu, da taj nije samo tradicionalni Balkanac, taj poremećena ličnost, taj čovjek ima i neki problem psihički. On je agresor, zato što je nekad kad je on bio mali, neko bio agresivan nad njim. Znači, agresor stvara i rađa agresora, to je čovjek koga ja ne smatram psihički zdravim čovjekom. Ja jednog tradicionalnog muškarca doživljam kao moga oca i moj otac je bio silni baja, 2 metra je imao i vaspitavan je u tradicionalnom duhu i oženio je moju mamu i moja mama nije radila, bila je domaćica i ja nikada nisam videla, ne videla, pomislila da bi moj otac mogao da udari moju mamu, obožavao je. Postao je taj neki malo patrijarhalni odnos između njih, ali jedna silna ljubav. Ja pamtim tradicionalnog muškarca kao jednog muškarca. On je bio siguran da vlada tom porodicom, a nije ni malo. Mama je vladala, ali tiho. Te žene mudre i tradicionalne su znale da vladaju, ali tiho. Da ne prave buku, da se tu ne zna. Eto, to bi mogao biti jedan model tradicionalne neke porodice koja je pozitivna. Ja idem iz takve, tako da kad mi neko kaže tradicionalno, ruralno, ne mogu odmah da pomislim nekog agresora koji bije, a da mi je tata takav bio, ja bih to odmah tako percipirala i rekla bi, užas jedan. Tako da i do odrastanja, možda ja malo idealizujem to sve, jer moje odrastanje je dosta zdravo, ali branim zdrave temelje, branim zdrave odnose, postoje ovakvi ljudi o kojima ja pričam. Ja poznajem mnogo porodica koji su odgajali decu mojih godišta, to više ne su deca, već odrasli ljudi, koji liče na moje roditelje. Jako puno. To vreme nekako, većina njih liči na moje roditelje. Ja ne znam u mom okruženju, kad sam odrastala, nekog tatu koji je silno tu kao mamu. Znali bi mi to u razredu našem? Nekako tu su to neke porodice, teško se tu razvodilo, nije tu bilo verovatno ni tolike silne romantike, ljubavi i strasti koju mi sad zamišljamo. Više je bilo odricanja, više je bilo, moguće da taj život nije bio tako hollywoodski kako ga mi zamišljamo, ali je bio i kvalitetan na neki njihov način. E sad smo došli u druga vremena, ne možemo sad da zahtevamo od žena, naravno nijedno muškaraca žive i tu istu priču, jer je to prevaziđena, to je priča koju smo živjeli pre 50-40 godina. Sad je došlo neko novo vreme koje ja isto ne oplakujem. Znači, u ovom novom vremenu jedna žena koja je razumna može da odgaji mladića koji sad ima 25, 26, 27 godina i pravi muškarac. Ja ga imam, sina muškarca. Prema tome, nije ovo vreme pokvarilo i taj moj neki toliko borbeni duh, iskočila sam iz realnog, ali nisam prenela to na moga sina, da ga isfrustriram, da ga možda ne dozvolim da izraste u jaku ličnost, jer sam ja bila, to majke isto često rade. Uguše ako je jaka svog sina ili ćerku. Ja tu sam strogo vodila pažnju o tome, eto, ne znam kako. Pa jeste, i to stvarno je jedan vid umeća.
Da. Jer nisam roditelj, pa ne znam, ali verujem da majka jeste ne želi umeće. Da... Mislim da je umeće, da. Biti roditelj je silno umeće i ko uspe, da li sam, mislim da sam bila prirodno talentovana i da sam i nasledila malo od tih mojih roditelja. Ne malo, čas, mislim i mnogo. A oni verovatno od njihovih pojma nisu imali da su bili mudri, a bili su. Dali su mi silno samopouzdanje koje je početak i kraj jedne ličnosti, zdrave i uspešne. Taj detetu samopouzdanje i dao si mu sve. Ne treba mu novac, ne trebaju mu kuće, stanovi, uspesi, nikakvi. Samo ga odgaji u polu u kom jeste da se osjeća snažnim i samopouzdanim. Ti si pobednik života. Da. I ono što je vrlo interesantno kada pričamo o muškarcima, sad smo se dohvatili muškaraca iz tog perioda i muškarci danas, čini mi se, evo, prosto zanima mi vaše viđenje toga, danas malo manje imamo džentlmene, jer je to u nekom trenutku postalo sramota, pa muškarci imaju problem da naprave razliku šta znači džentlmen, a šta znači papuča. I negde se s tim u vezi ponašaju grubo prema ženama, ne bili ostavili taj dojam da su oni jaki muškarci, ali čini se opet na pogrešan način. Mislim da su zbunjeni, ali opet ću da naglasim da zaista jak momak i mladić i muškarac koji se zaista osjeća jakim nikada neće poceniti ženu i poniziti i ponašati se kontra od toga. Čim se on nešto tako busa i to se stidi da pobude džentlmen sa nekom ženom, tu nešto fali. Znači, on nije samopouzdan. Ja opet sudim po mom sinu, moguće i da grešim. Moguće da iz nekih manjih sredina mladići se možda i stide da budu džentlmeni. Možda je to deo našeg folklora i odrastanja, da jak muškarac mora lupa šakom o sto. Moguće to. Ponovo se u kući to gradi i ponovo neki model ponašanja roditelja. Ali da smo možda malo izbunjeni, da teška vremena rađaju jake i ljude i muškarci i žene, tako je, neka vremena pre 50-60 godina sigurno su bila teška u odnosu na ova kad nam je sve dostupno, kliknemo i sve. Tako da ta teška vremena rodila su neke jake muškarce, a sad ova, eto, laka vremena stvaraju neke slabije muškarce i to je jedan ciklus. I to će trajati i muškarci će verovatno bivati sve slabiji i slabiji dok se sve ne slomi i dok ponovo ne dođu teška vremena i ta teška vremena stvore neke nove, jake muškarce. Da. Nekako je... tako, verujem da je tako, zaista verujem u to što pričam. Rekli ste, pomenuli ste i određenu vrstu straha, hrabrosti i svega onoga što, ajde da kažem, čini jednu osobu. Vi ste... doživali nešto, rekli sam u najavi, što neko ne doživi ceo svoj život, osetili ste nešto što neko nikada ne oseti i s tim u vezi, evo sad malo i da se prešaltam na tu temu, ali opet sve je povezano, odnos straha i hrabrosti. Hrabra žena je svakako jaka žena, to nije upitno, ali da li je strah dobar? I da li vas je strah negde i kada ste bili van ove države i kada ste putovali preko i kada ste bili u određenoj opasnosti, da li je strah čovekov prijatelj? Sad ja ovo moram da kažem da je ovo samo moj lični stav i moguće da je pogrešan. Ja smatram da nam strah nikad nije prijatelj, iako strah može da nam sačuva i glavu često i mnogo puta. Ali ako već imaš snage i srca da preživiš sve te lomove svoje i greške, strah ti nije prijatelj. Naročito ti strah nije prijatelj u normalnom životu. Možda čak u kriminalu i nekim ekstremnim životnim okolnostima strah ti je veći prijatelj nego jednom običnom čovjeku. Običnom čovjeku koji ne reskira gotovo ništa, ne pravi nikakve pokrete koji bi izazvali neke teške nesreće, njemu je strah apsolutni protivnik, on mu ne dozvoljava da bude slobodan, da bude hrabar, da bude uspešan, da donese odluke prave. Strah čuva čovjeka u jednoj zajednici koja mu ne prija i on trpi. Primetih da ljudi u ovoj, kažem, normalnom svetu, u ovom civilnom društvu, jer sam imala i priliku da živim s one druge strane, kao da im je lakše da pate nego da se bore. Između opcije da se bori i da ostane da pati, bira patnju. A tu patnja nastaje iz tog straha. To je strah da se promeniš zanimanje. Šta ću ako izgubim i ovo parče hleba?
strah da počneš da radiš neki posao koji te ispunjava, zato što je on zaista reskiran i zaista ti treba par godina da staneš na noge i pobediš. Ali onda više neće biti patnje. Znači, treba ti par godina upornosti i borbe da bi došao do neke sreće. Ne kažem apsolutne ni sreće ni slobode, ali neke mnogo kvalitetnijeg života nego onaj koji biraš iz straha. Taj strah je užasan. Ja ga teram metlom kad god se pojavi. Naročito sada, ako nekad sam trebala da pustim, da otvorim vrata i pustim strah u tom kriminalu da bi preživela, jel, da ne bi išla toliko u ekstrem, jer sam sklona ekstremu, ja ta vrata više ne otvaram. Znači, strah više u moju kuću ne ulazi. Ne dozvoljavam. Ne. Apsolutni protivnik napretka čovjeka je strah. I mi imamo uređene strahove koji ne možemo da iskontrolišemo. Strah, znači, u nekoj situaciji kada ti se dešava, ne znam, u automobilu, pa ti izleti, ti imaš refleksni strah da preživiš, da sačuvaš život. I to su neki animalni, verovatno iz nas, strahovi koji će uvijek da postoje. Oni da, ali strahovi koje mi proizvodimo našim mislima, to su najveći neprijatelji ljudski. I ono što je isto interesantno jeste da se definiše i hrabrost. Neki kažu da se rađa, da se hrabri ljudi rađaju, drugi kažu da ljudi kroz život postaju hrabri i sve hrabriji i hrabriji. A opet, meni je interesantno pitanje lično za vas. Nemojte da mi zamerite sad na ovom žargonu, ali žena sa takim je zaista nešto vredno poštovanja. Da li smatrate da vam je to genetski ili prosto smatrate da vas je život dodatno formirao i da su ta samo vremenom rasla? Pa oba, na oba pitanja odgovor je da. Ako dobro razmislim, da. Ja sam negde, prvo, verovatno genetski, znači imam neku informaciju da su možda moji preci bili za nijansu hrabri, samo nijansu. To sigurno u meni postoji. Onda imamo drugi nivo, to samopouzdanje na kome insistiram. Znači, roditelji te formiraju da li ćeš biti neko ko će imati taj strah i biti nesiguran ili siguran. Sigurni ljudi u sebe uvek imaju manju dozu straha i lakše se suočavaju sa strahom. Znači, to je jedan nivo. E sad, tokom života otkrila sam da kada dugo vremena si hrabar, a nemaš izbora drugoga, jer ja sam živjela u takvim uslovima da nisam imala izbor, da ne možeš u zatvor da uđeš i da trebaš da preživiš među 600 žena i da ne budeš hrabar. Jednostavno moraš da bi prvo došao do hrane, jer će ti oteti, znači nećeš imati ni prostor gdje da spavaš. Uvijek je borba za opstanak, to je jedan survivor strašni. E tu, pošto sam život toliko iskomplikovala sama, naravno, jer uvijek sami sebi priredimo život težak, a ne drugi, i kad sam taj život toliko iskomplikovala i bila prinuđena da budem hrabra, počela sam da verujem da je hrabrost navika. Iako to izgleda malo ludački kad se kaže, ali ja sam ubeđena da postaje i navika. I rekla bih ljudima da odluče par dana da budu samo hrabri u mjesec dana, jedan dan. Da kaže, danas se neću plačiti, cijel dan ću biti hrabar. I neka istrpi jedan dan i uspeće taj dan. Neće moći biti narednih 30 dana hrabar, ali će postojati dani kada će moći da se izdigne, to je vežbanje na hrabrosti. I ako baš kreneš u tu borbu, onda vidiš da postaje to navik. I evo, kroz vaše iskustvo, je li tačno da sreća prati hrabre? Jeste, apsolutno tačno. Sreća samo prati hrabre. I da dodam, ne samo hrabre, ali imamo nekad i luckaste i hrabre, i dobre i hrabre. Ko je dobar i hrabar? Pa čak i luckas da je, nema veze, ali je da je dobronameran, ne zlonameran. Dobronameran i hrabar sigurno će sreću svoju dohvatiti. Samo što može da zakasni. Tu ljudi nekako izgube entuzijazam u mladosti. Zna da je stalno je dobar i stalno ispada naivan i glup. I proglase ga glupim, ispadne budala, ispadne žrtva. A on zna da je dobar, da se žrtvuje, da je hrabar, zaleće se za druge. Malo skrati ta krila tokom godina, jer se je dobro ga ljudi nauče iz boduga. Ali ako ostane hrabar i nadalje, na duže staze, e onda stižu sve te nagrade, sreće, silne neke, da, za hrabre stižu. A koja je linija između hrabrosti koju smo sad pričali i te neke ludosti koju ste pomenuli? Uvek je tanka.
i nekad moja hrabrost pređe u ludilo i čak i sada, ali ne u ludilo da bih nekog tukla, nego u ludilo da bih riskirala možda u nekom poslu više nego običan čovjek. Možda bih se zaletela da odštampam mjesto 1000, 10 000 knjiga. Zaletela bih se da sama napravim svoju izdavačku kuću, a ne da odem kod izdavača, što je najlakši put. Tu nema ulaganja, tu nema riskira, tu samo sediš kući i čekaš. Novac koji ćeš dobiti, bit ćeš siromaš. Znači, i dalje sam sklona da moja hrabrost pređe za nekog čovjeka koji ne voli reskireni trunku, koga možemo i nazvati mudracem, za njega sam ja luckasta, luda. A za nekoga koji dobro meri život, nekog koji ima i praktični deo, a ne samo taj da je on obrazovan jako i da svašta nešto zna, 1001, 1000 zašto zna da odgovori, a nema praksu i tokom života ne pokazuje da je praktični deo njega može da se dokaže u tom praktičnom delu, a onda takvi znaju da misla sam luckasta. Čim neki biznismen, to sam primetila, čak i uspešni, veoma uspešni ljudi koji nemaju nikakve veze ni sa knjigama, ja sam možda za njih mali miš u tom moru njihovom, jako me cene. Prepoznaju taj neki praktični gen koji oni imaju, ali mnogo razvijeni od mene bolji, jer su bolji. Evo, pomenuli ste rizik i kada pričamo, evo sad malo da se prešaltamo na tu temu, kada pričamo o poslovima, kada pričamo o tome da mladi ljudi sutra žele da rade za sebe, a ne za druge, što je potpuno prirodna i normalna potreba svake mlade osobe, uvek imamo taj faktor rizika koji u ljudima izaziva strah, animozitet, prosto ne dozvoljava im da se razviju. Šta znači rizikovati, evo to baš pitam vas, u pravom smislu te reči i koliko se vama do sada rizik u životu isplatio? Meni se apsolutno isplatio. Ja smatram da oni koji malo riskiraju, malo i uspeju u životu, i oni koji mnogo riskiraju, oni mnogo uspeju. Ja ne mogu taj svoj stav da promenim, iako sad to može, kažem, a šta, ona bavila se kriminalom, njen život je samo reskir. Ja sad baš pričam samo o ovom delu života koji nema nikakve veze s kriminalom. Baš o ovom normalnom životu koji sad, evo, živim ga 5 godina i baš zahvaljujući toj mojoj psihologiji i nekoj da sam svesna da sa većim reskirom idem u veću i uspeh, da sam tako slobodna da idem u reskire, to mi donosi sve više uspehe. Ja sam za ovih 5 godina napravila ono što normalno čovjek možda 50 godina gradi. Ne može ni za 50 da stigne to što sam ja stigla za tih 5. Ali se reskir podrazumeva. Ti moraš da se nosiš tim reskirom, to je opet strah. To je opet strah, ali iza tog reskira i straha ti moraš prvo da imaš jednu osobinu, ako nju nemaš, onda nemoj da ulaziš u strahove. A ta osobina se zove upornost. Ja sam fanatično uporna. Znači, moja upornost pobeđuje, a ne moje te neke sposobnosti kockarske, igram na crvenu, na crnu, reskiram, pogađam, ne. Ja sam fanatično uporna i kad odlučim nešto, fokusirana sam i teram do besvesti i moram to da proteram. I u okviru tog nekog što proteram, ja i reskiram, jeli, manje, više, zavisnosti od situacije, ali ne određuje moj uspeh taj reskir, nego ta moja silna upornost. Znači, ako neko želi da uspe, neka ne sanja da dobrim potezom nekim kockarskim će promeniti život i postati milioner. Ne, postaće milioner ili uspešan čovjek samo ako je jako, jako, jako uporan. I dosledno. I to je svakako jedna od glavnih saveta, pre svega mladim ljudima, ali ne samo mladim, svima onima. Koji svim žele da to... Broj jedan je upornost, pa onda idemo na sljedeći nivo. Bez te upornosti, onda, ako ljudi nemaju upornost, onda nek zaista uopšte ne riskiraju, nek se ne nadaju velikim uspjesima, nek se zaposle i postoji takva određena ciljena grupa ljudi i ja njima uopšte ne sudim. Ako je njima dobro i nemaju tu upornost, nemaju ni ambicioznost nikakvu da bih želili da iznapreduju, nego im je sasvim okej u ovom životu, to je za mene skroz okej, pa život je puzzle jedan, takvih ljudi treba da ima. Mislim da njih nema, da svi želimo da budemo to neki lideri i nešto, ovaj svet bi se raspao. Imamo jednu ciljenu grupu koja je zadovoljna i to je isto okej. Ja te ljude kad ih vidim da su vredni, časni, ispunjavaju svoj zadatak, neće reskir, hoće miran život, hoće to malo, nešto i sigurno, vrlo ih poštujem. Nisam protiv. Jednostavno šaljem poruku mladima i ne mladima, ženama, svakom živom čoveku, ako osjeća samo nezadovoljstvo u sebi,
tad da pravite korak i da prvo razgovara, jesam li uporan, nezadovoljan sam, uporan sam, daj menjaj život, ne plaši se ako si uporan. Ako si uporan, ne plaši se da izađeš iz braka, ne plaši se da izađeš iz posla, ne plaši se samo ako si vredan i uporan, nema. A tu i dolazimo do pitanja, kao što ste sad i rekli, liderstvo i život koji podrazumeva takve rizike je rezervisan samo za određen tip ljudi, određenu grupaciju. Ima i onih koji su upravo, kao što ste i naveli, žive smiren život, odnosno žive u svojoj improvizovanoj zoni komfora. Koliko je teško izaći iz zone komfora, pitam vas lično, jer ja verujem da sad svi već vrlo dobro znaju i kako ste odrasli i da ste se bavili sportom i da apsolutno, što kažu, nije vas muka naterala da se bavite kriminalom i imali ste svoju zonu komfora iz koje ste izašli. Kako se zapravo do toga dolazi? Ja i dan danas lako izlazim iz zone komfora. Ja sam sposobna zaista i odakle mi to, da li je to ponovo tog silnog treninga životnog vežbajući u takvim neprilikama da živim, za mene više nema zone komfora koju ja ne bi mogla da napustim. Čini mi se, nekad sam imala tu pripadnost možda gradu, možda delu grada gde sam se rodila, možda zemlje svojoj, imam je i sad sigurno, nedostaje mi naravno kad me nema. Ali imam utisak da bih mogla da spakujem torbu i da odem na peti kraj sveta i da krenem život iz početka. Sposobna sam za to, možda zato što me život baš toliko lomio, možda zato što sam počinjala dosta puta iz početka i shvatam da nikad nije kasno i nikad nije kraj. Možda mi to tako daje. I lako mi je naposjeti komfor, zato što se, ako hoćeš korak napred, a ja non stop želim to napred, nesvesno, podsvesno ja želim da napredujem i da budem bolja i non stop smišljam sebi nove zadatke, da bi otišao nivo više, ti obavezno možeš napustiš taj komfor. Jer taj novi stepenik je gubljenje komfora i borba u nekom novom nivou igrice, gde treba ponovo da ostvariš komfor. Kad ostvariš taj komfor, onda ide onaj treći nivo, ponovo moraš da napušiš. Ako nisi sposoban da ostavljaš tu zonu komfora iza sebe, nego da si uljuljkan u njoj i da spavaš, napretka nema. Mi smo ljudi, ili napredujemo ili nazadujemo. Ne postoji opcija da budemo uvek isti. Znači, kad sedneš i razmišljiš o sebi, ti kažeš ja sam napredovao ili nazadovao, odnosno pre 5 godina. Ne postoji šansa da kažeš ja sam pre 5 godina isti ovaj čovjek kao danas. Ne. Nešto je bilo, ili si napredovao ili nazadovao, vidi gde si i šta te ispunjava. Ako te ispunjava da nazaduješ, šta bih rekla, onda nazaduj. Ali ja nekako, nešto unutar mene me silni poklič imam da idem napred. Ali rekli ste jednu fantastičnu stvar, ja bih sad mogla spakujem kofere da odem na drugi kraj sveta, sposobna sam za to. Ono što je vrlo interesantno jeste upravo taj termin sposobnost, jer negde od malih nogu nas uči da bi sutra živeo kao čovek, uči da bi sutra bio gospodin ili gospođa, a toliko naučenih ljudi sa više fakulteta nesposobnih za život. Pa da, učena za budemo robovi od malena. Prvo, ja nisam tako učena, pod jedan, kao dete uopšte tako nisam učena. Sad roditelji baš uče, ali to nesvesno rade, ne rade to svesno. Samo ti budi miran, samo ti završi školu, samo se ti zaposli, samo ti da budeš tu siguran u tom svom malom ćošku. Ćuti, ne daj Bož da digneš glas, šta ti to treba, šta će ti neprilika, nek ti budeš sa svima dobar. I tako oni polako tonu, znači u jedno beznađe koje posle 10-20 godina posle jedan nezadovoljan čovjek, žena, koji baš onako ne stremi ničemu, ne želi ništa. Moguće da je taj ekstremni život koji je meni izmakao tlo pod nogama mnogo puta, ako sam ja se budila na nekom betonu i spavala na podu i svašta prošla, neke nenormalne životne situacije koje ne želim nikome i ne kažem da je to dobro, ja sam osvestila da ta zona komfora ni ne znači puno. Mene je zatvor naučio da za život treba volja, a ne prostor. Ja to nisam znala. Ja sam pre zatvora kupovala stanove, 10 stanova sam imala. Dragi Bože, ja sam mislila u stanovima i sigurnost. A onda dođeš na 2 kvadrata, živiš 8 godina na 2 kvadrata, toliko ja imam, i shvatiš, ja sam tih 8 godina svašta nešto dobro uradila, napisala knjigu, oslikala silne zidove, čuda neka napravila, trenirala, ostala mlađa nego moja generacija. Zahvaljujući tom načinu života tamo, ja sad izgledam bolje nego moje vršnjakinje, koje su napolju i botoksirale se i ne znam šta sve nisu radile. Bile su opasno dobre ženske, mnogo lepotice za mene. One sad izgledaju kao baki.
a ja još se držim. Ali to je taj trening surovi, to je taj način života. Mislim da to izmaknuto svako tlo pod nogama me je naučilo nekim mudrostima koje čovjek ne može. Čovjek kaže, ako ostanem bez sana, pa ja sam gotov. A ja ostala i bez života, spavala na dva kvadrata i shvatila da nisam gotova u tih dva kvadrata, samo je trebala volja. Za život je potrebna volja. Šta će ti stan od 500 kvadrata i kad ga sagradiš i ti i dete tvoje, ako ste beskonačno nesrećni u njemu? Zamisli ti u nekoj silnoj depresiji, ne možeš da se digneš. Dete ti ravnodušno, nezadovoljno, nesrećno. Pa gde je tu smisao tog što si ga učio ceo život, završio škole i ima taj, tu kuću od 500 kvadrata, on nesretan, duboko. I ovaj na dva kvadrata shvata da mu treba volja, a ovi nisu izgubili volju za životom. Znači prvo volja, pa onda svašta nešto. Zato sam iskusan, zato znam da izgubim taj komfor i znam da ponovo na dva kvadrata opet bi mi trebala volja i preživela bi ponovo, bi ostvarila neki 100 kvadrata i 200. I... Da, znate da ste sposobni zapravo da sebi napravite novu zonu komfora. Ma svi smo sposobni, nisam ja jedina ta koja je sposobna, nego sam ja isprobala život do daske, a ljudi ga ne isprobaju, samo ga zagrebu život i onda ga se plaše. Plašiš se onog što ne poznaješ. A kad poznaješ i čak i neprilike i protivnike, ti se onda ne plašiš. A ja sam probala život od daske i čega da se plašim kad sam sve videla i probala. Yeah. E, a kad to ne probaš, ti za svakog ćoška misliš čekate neko da te lupi po glavi. To ti je... Da, živjela sam život od daske, evo, zapisala sam to, mnogo mi se dopada i dopada mi se ovo što ste rekli, potrebne volje, a ne prostor. Da, za volju je, za život je potrebna volja, a ne prostor. A ubeđeni smo da je to kontra. Šta ćeš bez auta, šta ćeš bez stana, šta ćeš bez ovoga, šta ćeš bez... Kako ćeš? Šta i kad to ostvariš? Šta je s ljudima koji su baš u depresijama, lošim stanjima, nesrećni, što imaju, na primjer... Jedan siromašan čovjek koji se loše osjeća, on kaže blago ono bogatom. Okej, on ne zna. On ne zna i misli da je taj novac mu donosi sreću. Ali što ćemo s tom velikom grupom ljudi nesretnih i bogatih, da nam oni kažu da li je sreća u bogatstvu? Često ćeš vidjeti bogato koji kaže nije novac sve i svi kažu ma folira se. A ne folira se. Najviše samoubistava u Švajcarskoj, gdje je najveći dohodak mjesečni. Gdje si mnogo lepo živi. Je. Najveći mjesečni dohodak. Da. Puta tri od Evropske unije, a najviše samoubistava tamo. Ah, kako? Zašto? Hajmo sad da nađemo razlog tome. Evo, pričali smo o snalažljivosti, o tome da fakultet i obrazovanje uopšte nije merilo inteligencije i sposobnosti kod ljudi. Ja pamtim jednu genijalnu priču iz vašeg života, na koji način ste uspeli da nasamarite ljude koji rade u zatvoru i da, vi niste pobegli, vi ste odšetali. Ma da, nadmudrila, baš sam ih nadmudrila, baš sam odšetala, nisam čak ni trčala. Da, apsolutno ništa. Ono što je vrlo interesantno u celoj toj priči jeste upravo vaša snalažljivost i domišljatost i ta inteligencija. Koliko puta ste, i ako eto, možete da nam ispričate nešto što možda do sad niste često pričali, koliko često ste koristili parolu snađi se? U vašim, pa i akcijama, jer znamo da nikada ono što se isplanira ne mora da znači da će tako biti u praksi. Pa ne radim to svesno. U teškim situacijama nesvesno sam snalažljiva. Znači, to je neka situacijalna inteligencija, ili kako se već zove, ne znam, psiholozi možda to znaju bolje nego ja. Ja u nekoj teškoj situaciji najbolje funkcionišem. I dan danas u nekim zamršenim situacijama ja sam odlična. Začas ću naći put pravi kad je nešto komplikovano. Kad je nešto obično, ja sam usplahirana, ja znam i da budem paničarka i za gluposti neke. Ali kad je nešto baš da treba rešiti, tu ne znam, sabrana sam, ne mogu da kažem šta je to, da li se to vežba. Vežba se sigurno i tokom života, dobijaš neku sigurnost ako si rešio jedan labirint jednom, dva, tri puta, sigurno da imaš to samopouzdanje veće u životu. Ali kreativna sam u svakom smislu. Ne mislim kad kažem kreativna, nisu samo umetnici kreativni. Ok, slikam, ali ne mislim na tu vrstu kreativnosti. Moj mozak je kreativan. Uvijek nešto, inovacije imam neke. Ne samo u bekstvu, u kriminalu. To pokazuje moj život. Ja izmišljam neke nove varijante s knjigama. Ja sam izmislila neki novi sistem da idem po tržnim centrima i da promovišem knjigu. Tu niko ne radi pisaca. To je neki moj patent. Koji je fenomenalan, najbolji ikada, to ne radi niko.
Znači, ja sam začas da se prilagodim nekoj novoj situaciji, smislim nešto novo, kreativno novo. Nova sam u svemu. Uvijek razmišljam par godina ispred i vidim nešto što drugi ne vide i nešto tako. Ne znam. Inovacija, da, inovacija. Ono što sam pročitala pa davno, ali eto, zapamtila sam jednu studiju koja kaže svaki čovjek na ovom svetu se ne sjeća svog prvog pana i nešto je u životu ukrao. To su prosto rekli studiji i naučnici, što nas dovodi do zaključka da je ta radoznalost zapravo još kad smo kao deca, pa žvaka, pa trafika, pa bom, znači svi to donekle imamo u sebi. Ne znači da smo nužno za klimogene ličnosti, ali prosto to je nešto što svako od nas posjeduje i svako od nas je barem jednom u životu nešto ukrao. Ma da, mislim, taj kriminal je toliko, mislim da ga ljudi ne kapiraju i normalno je da ga ne kapiraju i odlično je da ga ne kapiraju i divno je, što bi i kapirali. To je jedna kategorija života na koju ne treba uopšte jedan normalan čovjek da se s njom suočava, ali primećujem da ljudi koji nisu imali većih izazova, pa i kriminal, prestupša, gotovo bilo, nekako su kao deca mi deluju, kao neka deca koji žive neku bajku, ali ružnu bajku. Život je jedna ružna bajka. Nije lepa jer bajke su lepe i srećan je kraj. U životu često kraj nije srećan i često se mučiš. I život jeste muka, silna jedna. Znači, deluju mi sve što im se kaže kao ovce u toru. Kriminal je loš. Pa jeste, naravno, ali ne možeš da kažeš da svi ljudi koji su u kriminalu, ne znaš prvo, treba bi da čuješ svačiju sudbinu i poznaš hiljade kriminalaca da bi imao stav o tim ljudima. A ja sam to, na primjer, iskusila. Znači, lako nam je staviti ljude, ovo doktor, to je neki fin čovjek, ja, on je doktor, znaš ti koliko je fin? Od doktora, sin ubi nam 9 djece, 10. Znači, zamisli koliko su ljudi u stvari žive tu bajku, lažnu, od malena smo ukalupljeni. Ovi ljudi su obrazovani, oni su dobri. Ovi ljudi su loši jer se bave time. To su priče za malu decu. Postoje dve kategorije ljudi. Ljudi koji imaju odsustvo empatije, i ljudi koji imaju empatiju. U kriminalu, najveći kriminalci koji su osjetljivi, empatični ljudi, nikada ti štetu neće napraviti. Možeš da se družiš s njimi, da se ne baviš kriminalom i da ti bude brat i prijatelj i kum. To ti je čovjek od koga nema brige, nema straha. Doktor nauka, profesor, ne znam šta već, ako ima odsustvo empatije, to je opasnost po okolinu, po svoje najbliže i najšire. Ne smeš da ga vidiš, da ga sretneš. To što je on možda i prijatan i lepo ti se izrazi, to je možda manipulator, baš možda oblak neke psihopate koji su narcisoidni poremeći razni, koji imaju dara da te zavedu, da budu prilježni, da uživaš sa njima. Znači, ti ne znaš gde opasnost je, a ljudi se ponašaju kao deca na polju. Ti, ovo je crno, ovo je belo, ti si loš, ti si dobar. Kao mala deca, kao da nisu probali život. Čak ih žalim. Na trenutke kad vidim neki komentar, šta ti pričaš lopove, jedan, ja ne osjetim bes, na primjer. Pa kao uvređena sam, ma ni malo. Prvo što je to istina, znači u nekom svom životu ja sam se bavila kriminalom, možda zoveš kriminalac, prestupnik, lopov, kako god hoćeš, sve jedno. Znači ja sam to javno izašla i rekla. Znači to, ako je to nešto bilo od ovog života, što će me to uvređati? Ali ga gledam kao nekog mučenika. Kad bi taj isti otišao samo u banku jednu i sabrao koliko mu je banka, ali da uzme one izvode koliko ti mesečno banka uzme samo za račun što ga imaš, a moraš ga imati, jel, da bi ti padala plata, da bi primao platu. Kad bi to jedan običan čovjek, taj što ga lopove sam te bilo, kad bi izračunao, on bi shvatio ko su opasni kriminalci, ko vlada svetom, gde je opasnost, ko su benigni ti koji su isto kao deca. A ko su zapravo lopovi? Da, ko je. Ko su zapravo... Ali to ljudi ne razgraničavaju i zato žive teške živote. Zato što ne sude ljudima tako što će ih proceniti, upoznati, videti, zato što ne vide dublju, širu sliku. Da ljudi vide dublju, širu sliku, da me svi kapiraju, ne bi se narodom manipulisalo. Onda bi ovo društvo bilo raj. Onda ne bi bilo, znači, igara da imamo super bogate i većinu siromašnih. Ne, i da se izgubio, znači, taj srednji stalež. Da, ne bismo nikad izgubili srednji stalež, da imamo te mudrosti životne, da prepoznamo da od 5 kriminalaca koji se kloniraju javno, oni ipak naprave razliku. Čekaj, ova Olja malo se ipak drugačije ponaša. Možda među tih 5 koje smo stavili svi u loše, možda se ona malo izdvaja. Možda ona ipak je drugačija. Čekaj, možda ako na neširem nivou 500 kriminalaca imamo, možda njih 50 je okej. To
to robuju predrasudama, nekad su i malo sprečeni intelektualno, kako kad, kako ko. Do tog pitanja i dolazimo, ograđenost ljudi, zatvoren, neabstraktan um i želja za neprihvatanjem nečega što im društvo nameće kao pogrešno, upravo i dovodi do toga da su ljudi toliko ograničeni. Laki za manipulaciju, nisu, osim što su ograničeni, društvo ih stvara ograničenima, da bi bili laki za manipulaciju. Čim je um otvoren, sa tim umom ne možeš da manipulišeš lako. Znači, stvaramo umove i zatvaramo ih ciljano, tačnije grupa ljudi koja zna šta radi, koja vlada svetom, zna šta je marketing, zna šta je mediji, zna šta su novine i zna sve mnogo bolje nego ja. I zna kako će nekoj narodu ili celoj civilizaciji taj um skupiti i rade na tome intenzivno i sva ova tehnika, ovo sve što je napredovalo, radi baš to, da nam umovi se skupe, da više ne budemo slobodni pod ovim plaštom demokratije, da glumimo, da imamo neke slobode, laže obična. Nikad čovjek nije bio rob već i rob je vremena na kraj krajeva. Samo ta trka za vremenom, da nikad minute slobode nemam, ja se sećam svojih roditelja, stalno idemo u neke goste, kao mi u gostima, pa kao posećujemo rodbinu, rođake. Silni sati druženja, neka okupljanja, to naravno više ne postoji. Sad više ti rodbinu nešto se ne voliš, nego ne stižeš da ih posetiš, gotovo otuđeni smo, najbliže, sestra brata ne vidi, sestra sestru, a ne neka šira rodbina. Znači, uzeli su nam vreme, ukrali su nam vreme, ukrali su nam život, dah su nam ukrali, šta više. Jeste, i to je veliki poraz za svakog pojedinca da stalo ali ponovo je manipulacija pod tim nekim lažnim zastavama demokratije prolazi sve njihovo i tako što će im dozvoliti da oni budu, ne znam, gej orijentisani, oni odjednom smatraju evo slobode. A u stvari oni su uhapšeni gore nego svi mi. Svi smo uhapšeni, mali miševi koji trčimo u onom krugu. Dali su nam neke sitne slobode da se izrazimo ovo ili ono, da žena može da radi, da bude pilot, pa sad kao mi mislimo vidi slobode. Ma ne, zarobili su i tu ženu, sad i ona mora da leti do 8 sati, 10, koliko. Svi smo zarobljeni, ali svi mislimo da smo usvojili kao neku slobodu, nešto više možemo nego pre, kao. To je neko mnogo pametan, pakleni um je to smislio sve. Da. Pa jeste. Kako da mi verujemo da imamo slobodu, da u stvari nemamo, da imamo sve manje. Šta je s tim vremenom koje nam curi non stop kroz prste, a ne razmišljamo kako je moguće. Gde je razlika između mojih razlika? Ali jeste to što se vremena tiče, evo sad mi pada na pamet, shvatili te kada ste otišli u zatvor i zapravo dobili ono gift of time, dobili ste toliko slobodnog vremena, dobili ste ono što se kaže nešto neprocenljivo što do tog trenutka niste imali, a to je zapravo samo ste vreme i dobili. Da, čudno je to, čudan je zatvor, ne možeš da kažeš da je to lepo mesto, to je znači jedna fabrika zla, svakakvih nesreća i tuga ćeš tu videti. Daleko je to od zdrave sredine, to je jedna bolesna sredina gde se prekladiš začas posla, jel? Od te tolike koncentracije nesreće. Ali ima stvarno jednu drugu dimenziju, da ti od trenutka kad uđeš u zatvor, gasi ti se taj, ne znam kako bih rekla, taj tranzistor koji nam non stop radi, obezbedi novac, imaš ovog meseca struju, plati vodu, obezbedi hranu. Neke osnovne, non stop je uključeno, nešto je uključeno i radi. I non stop neka briga sljedeći mjesec, hoću li kupiti, ili ću kupiti ovo, ili kredit, ili nešto. Tu se gasi taj prekidač i ulaziš u jedno stanje nirvane, zaista. Nekog mnogo mirnijeg i usporenijeg života. Živiš kao neverovatno. I kad izađeš iz zatvora tih prvih dana, ti kao da si s Marsa došao. Odjednom čuješ neku buku neviđenu koju ja sad ne osjećam uopšte. Ja čujem glasove, buku, uznemirava me. Ja u 9 uveče moram da zaspam, morila sam se silno. I kad izađem na slobodne dane, na nekoliko dana u zatvoru, izađeš na slobodne dane, ti želiš život, sanjaš slobodu. Ti ne možeš ništa da uradiš. U 8 uveče ti zevaš, možeš da legneš, spavaš, ne možeš da ispratiš taj ritam. To je toliko brzo napolju sve, toliko stresno i to primećuješ kad izlaziš. Prosto neverovatno. Izgleda malo čudno kad ja to pričam. To je kao kad bi se čovjek osamio i otišao u neku planinu i odlučio da živi, da posadi nešto, eto svoje, da nešto ima, da ne mora ništa da mu radi mozak. E, on se tako osjeća isto. Kad se vrati s te planine, njemu sve smeta, buka, šokiranje, leže rano, ne može da izdrži taj tempo. E, onda si svestan tog vremena. Kakav je benefit vreme? Mi smo ga izgubili. Mislim da je jedan običan čovjek koji je u ovom
sistemu ništa ne primećuje. Onda se dodatno i dopingujemo malo alkohol, pa te digne, malo kafa, pa te probudi, pa malo neko energetsko piće, pa malo droga. Ti si lažno dignut, a propadaš sve više. Ja bar tako to vidim. Jeste, i glava nam je u magli, nismo ni svesni zapravo da, što vi kažete. Da, stvaraš sve veću maglu i sve veći pakao sebi, ali da bi preživeo i da bi na tom nivou izdržao, da pratiš tu brzinu vremensku i da si uvek fight spreman, ti moraš da se poslužiš još nečim da se i onda kreće stradanje. Da. Evo, pomenuli smo negde u priči inteligenciju. Ono što je vrlo interesantno jeste inteligencija u kriminalu. Mnogi ljudi, ja apsolutno to sa time se slažem, iako ćete možda vi dati bolju analizu, ali ne može glup čovek da se bavi kriminalom uspešno do nekog trenutka. Ili može? Zavisi sa to, može se vidi na više načina. Neka snalažljivost je potrebna. Neki gen koji ja osjetim u ljudima i koje sam dovodila imaju gen za preživljavanjem. I kad je neka opasnost, to ne percipiram kao inteligenciju. Ima gen da preživi. Krenulo je neka frka, rastežali smo se, policija je krenula da juri, da hapsi. Neki od njih imaju taj gen da prežive. I to je jako potrebno u kriminalu. E sad, već da bi neki se posliju za organizu, nije potrebno 5 super pametnih. To ne valja čak za posao. Treba jedan udar koji će to da osmisli, jedan će to da sprovede u delo, jedna organizacija, kao svuda u životu. Ne treba ti 5 playmakera u ekipi koji će da dave loptu i da svaki šutne 200 puta. Treba ti jedan visoki centar, treba ti drugi, treba ti krilo, treba ti jedan dobar odbrambeni, tako isto u kriminalu. Znači, svega je tu, ali taj gen za preživljavanje je odličan. Ja sam birala ljude koji imaju taj gen da prežive, jer treba preživati opasnosti. U kriminalu su opasnosti česte i to ti je potrebno. Da. A sad to inteligencija, ne znam, opet to doživljavam nekom kreacijom i snalažljivošću. Snalažljivost. To je jedan mozak koji radi, da, pa moguće i neka vrsta inteligencije. Mislim, zaista te ljude koje ja cenim u kriminalu, ako sam videla, ja kažem snalažljivima, da su sposobni da osmisle neki posao, da to urade, da izvedu, da to bude kako treba, ja silno verujem da su oni mogli biti uspešni ljudi, da ih je jednostavno život odveo na tu drugu stranu, da su ti isti ljudi ili odgajani kako treba, jer su uglavnom iz disfunkcionalnih porodica i nije im život baš bio naklonjen, nisu videli drugi put, niti im je ko dao predlog za drugi put, nisu imali ni primer neki u kući, baš teški životi su to, ali sam ubeđena da tako neko koga ja cenim, da je ostavljen na put, to bi bili neki biznismeni, ali fenomenalni, neki ozbiljni biznismeni, ozbiljni milioneri, i tu sam sigurna u to. Da. A kriminal, kada pričamo već o kriminalu, ne postoji država, mislim, u kojoj ga nema. Ga nema, samo zavisi u kojoj meri je zastupljen. Evo, ako pričamo o Srbiji i Jugoslaviji, opet ja nisam iz tog vremena, ne sećam se zemunskog klana u toj meri u kojoj se ljudi stariji od mene sećaju, ali ono što sam čula, slušala priče starijih, jeste da i ti kriminalci i tada su poznavali itekako etiku, moral, kodeks ponašanja, poštovanje, sve te neke stvari u poslovanju koji opet podrazumevao nešto ilegalno. Ovo danas što se dešava, mnogi starije kova će reći to nisu kriminalci. Kad pričamo o kodeksu, nekom to moramo se vratiti mnogo dalje od tih zemunaca, zato što zemunci baš ne bi ih doživjela s nekim kodeksom, jel? I oni su varali jedni druge, kum, kuma i svašta nešto. Nisam baš to primetila neki kodeks ni kod njih, ali u svakom slučaju mnogo bolje nego ovo sad što smo videli. Ovo za poslednje što smo videli je pad. Pad morala, totalni. Znači, ovo je izjednačen kriminal sa ne znam s čim bi ga izjednačila. Katastrofa jedna. Ali kad bi se vraćali nekom baš kodeksu, onda su to neke možda 80. 90. gde srećeš ljude koji baš imaju kodeks i znaju šta rade, neke gradske hajduke, o to, ali to vreme je prošlo i ne može da se žali, jednostavno to je prošlost, kao što su moji roditelji žive svoje živote, tako i kriminal živi svoju drugu fazu, na kraj krajeva ceo svet je otišao uznapredovo, tako i kriminal nije uznapredovo, uznazadovo je, ali svet je uznazadovo, iako mi mislimo smo uznapredovali. Uznapredovali smo tehnički, ali smo kao ljudi mnogo nesposobniji. Mi fizički, naši deca ne mogu više da urade što su mogla deca pre 20 godina. Znači, mi nazadujemo
Mi, ovo je regresija mjesto progresije, samo što sam tamo pomagala, nas čine da mislimo da smo u nekoj progresiji, a nismo. Tako i kriminali su sve otišlo od kanala. Da, lepo ste rekli, ovo danas poslednje što je bilo, to je to baš, ne može da se uopšte svrsta u... Ja ne mogu to ni da zamislim. Znači, ja sam čitala te novine, slušala i bila šokirana, a bila sam u kriminalu 15-20 godina, Boga mi sam odrobila, ja sam za njih, znači, filmska priča, imala sam 8 godina robija, oni milion nekih prijava i nikad robije po par meseci. Znači, ja sam za njih neki kriminalac bila. Za mene je to neshvatljivo. Toliki oblik surovosti i življavanja, psihopata mnogo, znači sigurno da je u kriminalu u kom sam ja bila, bilo je nekih graničnih poremeća, bilo je nekih sociopata ili nečega, moguće da poznajem i ja takve, ali baš ovakvih psihopata, znači baš da se skupila grupa psihopata, to baš je onako specifično, treba to okupiti. Jezivo, delo je jezivo da grupa psihopata. Da. Kako uopšte, ovo su vas sigurno više puta pitali, ali mene zanima kako je moguće, ne zapravo kako je moguće, nego kako život čoveku signalizira da uopšte pokuša da radi bilo što sa one strane zakona, pogotovo kada osoba koja to odluči, kao što je bio vaš slučaj, do tog trenutka živi jedan normalan život, bavi se sportom, porodica, nije nemaština, nije muka. Nema takvih u kriminalu kao što sam ja. Ne mogu da kažem da sam ja atipičan primer kriminalni. Baš atipičan, ali kaže, izuzeci potvrđuju pravila. Znači, ako sa meni to desilo, sigurno takvih ima kao što sam ja. Znači, pa se ne eksponiraju, pa to ne prijavljuju. Sigurno takva jedna određeni procenat ljudi postoji. Ali sam atipičan, nije to baš primjer neki da bih rekao, ali dok sam bila u zatvoru znam da sam jednu stvar opazila, to je jedna od tih mudrarija mojih tokom tih silnih godina, gledajući te ljude oko sebe, ali hiljade zatvorenika sam upoznala i muških i ženskih, postoji jedna veza između svih zatvorenika, ne samo oni koji su se bavili prestupom tim hard kriminalom kao ja, čak žene koje su varale u bankama, bile direktorke banaka i one isto leže kazne velike. Znači, razni oblici kriminala i neke koje su uživale droge, pa su preprodavale, pa šta znam. Znači, sve, za sve te žene, čak političke zatvorenice, postoji jedna ili zatvorenike, jedna zajednička stvar. To su ljudi koji su skloni da zgaze crvenu liniju i da ne osete strah. To su ljudi skloni i reskiru nego običan čovek. Lakše će da zgazi tu. Mislim da tog čoveka normalnog, to gaženje linije i taj strah, pomisao idem u zatvor i da se vraća odmah nazad, ga čini da pripada ovoj drugoj grupi i neće nikad doći i pomisliti da ode u kriminal. E ti koji lako gaze tu liniju, ili čak oni koji su pohlepni. Imamo i grupu pohlepnih koji nisu mnogo pametni, njih pohlepa odvede u to da zgaze tu liniju. Nekad pohlepa, nekad taj reskir, nekad nisu hrabri, samo su pohlepni. Pohlepa često može da te odvede u strašan oblik kriminala. Mene ne mogu da kažem da je pohlepa. Može da budeš i neki kreativac, kao ja, da ti bude sve simpatično. Prvo ja moram da kažem da su te 90. znači čudne neke godine, da je to embargo, da je to doba Miloševića, doba kad se cveta kriminal kod nas. Pojavljaju se prvi put kriminal, da ti kažeš vidi koji baja, da ti to bude idol. Pre toga je Titovo vreme i to je lopov. I svi se naježe kad čuju za lopova. Ja ne znam da su postojali ti neki... To u moje kući moj tata nikad nije čuo. Postoje Ljubo Zemunac, ali moj tata nije ni čuo. Zna samo iz firme neki što je krao polutke i zvao ga lopov. Znači, to su neka druga vremena. Odjednom mi dolazimo u vremena moje mladosti kad nema više ko da ti kaže lopov. Sada je taj kriminalac u skupštini i idol je. Znači, skroz su se promijenila vremena, ja sam isto žrtva tog vremena. I ja da je bio onaj lopov iz tatinog vremena, ne bi ga pogledala, nego je sad taj baja neki kojom se svi oduševljavamo, vozi dobar auto i država mu klanja. Prema tome, ja sam negde možda kolateralna šteta tog vremena, da mi to sve bude malo bliskije, pa kad je bliskije pa sam se primakla pa je sve to tako, onda sam bila i sposobnija da krenem u to, jer nisimo otpor... Da si odmetnik, da si lopov, nego idem u grupu šmekersku neku, a ne idem u grupu neku koju će se ljudi zgražavati i stidaćeš se. A koliko je i tada i danas bilo žena u kriminalu, ali kada kažem žena,
mislim da vam je jasno na što mislim. Znači, ne one koje se koriste da nešto prenesu, ne one koje su tu da budu lepe i da prosto nešto ne bude sumnjivo, nego žene logističari, žene koje stvarno imaju autoritet nad svojom ekipom i koje biraju svoje stvari. Ma ne postoje kakav crni autoritet. Ja sve žene koje znam, koje su i bile luckaste žene tog vremena, koje su mogući davale neku logistiku i čak bile neke u zatvorima, koje sam bi primijetila da jesu luckaste i da imaju neku vrstu hrabrosti i da rade neke luckaste stvari, one su ponovo bile u vezama sa tim ljudima iz kriminala. Čim si u vezi sa tim nekim iz kriminala, ti ne možeš da imaš autoriteta. Naravno, ako si ga promenio dvojicu, trojicu. Mislim, kakav više ti možeš da budeš autoritet među tim ljudima u kriminalu? Samo mogu da kažu, ovo je šema od ovoga, šema od ovoga. Treće put ti više, mislim da je to nemoguće. Ne poznajem ni jednu ženu toga vremena za koju mogu da kažem imala je respekt. A vrlo bi je lako ja tu pomenula i pohvalila, naravno. Ali ja takvu par luckastih koje znam da su bile hrabre, mogu su svašta da urade za muškarca, su u raznim vezama bile i mislim da nisu imale autorite. Eto, ili ima tu, sad i dolazimo na to pitanje, suština svakog čovjeka je pored tog nekog instinkta za preživljavanjem, stvaranjem porodice i tako dalje, sve, suština svega je ljubav. I kada se u cijelu tu priču umeša ljubav, umeša emocija, kakav je ishod? Loš, nikako. Emocija je isto neprijatelj u kriminalu. Baš loš. Nikakve emocije, ne samo ljubavi, znači da je to ljubavni odnos. Čak i previše emocija prema onima s kojima radiš, ti je mana. Ja to da nisam imala, ja mislim da nikad u zatvoru ne bih završila. Da bi se bavila kriminalom, da bi bila ozbiljan kriminalac i... Ali ne, ja sam baš emotivna, suprotno od toga. Znači, vrlo sam se vezivala za ljude koji su valjali, naravno ne za sve o čemu pričamo, one koje sam ja birala. Ja sam se vrlo vezivala i s druge strane i delovali smo kao bratstvo i bili smo moćni zato što smo se voleli. Znači, i ta grupa ima svoju težinu kad se tako voli, ali i manu da ćemo lako imati problem. Jer si vezan za onog drugog, ako se njemu nešto desi, tebe više ne zanima tvoj život. To opisujem u prvoj knjizi. Ja sam mogla da odem iz stana, ali meni je ranjen jedan čovjek iz moje ekipe bio i mene to potreslo. Ja nisam mogla da se mrdnem iz tog stana. Sačekala sam faktički da dođe policija da me uhapsi, jer moje emocije su bile iznad bilo kakvog kriminalnog problema. Nije me zanimalo. To opisujem u toj prvoj knjizi baš. Posebno ćemo kasnije da i pokažemo gledaocima i vaše knjige i možda malo eto da zagrebemo u to šta ih sve očekuje, ali ovo sad što ste rekli je zapravo pokazatelj da emocije, empatija koju ste pominjali malo pre i sve ono što je dobro kod čoveka u takvim situacijama može da... Pa da, ne valja. Pa sve što valja u čoveku je ranjivo i sve u čoveku... Što valja je polako, pa i u ovom normalnom svetu, previše empatije, emocije, ranjivosti može da te košta. Ali ja insistiram da se živi s emocijom, jer šta će ti život ako je bez emocije i bez ljubavi, pa taman i plaćala i povređivali me, ali ako zatvoriš te zidove da te više nikad niko ne povradi, onda nikog nećeš ni voleti. Pa nek ostane otvoreno to, pa nek gađaju, nek pucaju, ostaće živ, valjda. Ono što često slušam od naših zvaničnika, moralnih ljudi koji hapse ljude za koje kakve budalaštine, pa sad u zatvorima imamo ljude koji su ukrali bicikl, tri džaka krompira i stvarno ljude koji su zbog siromaštva završili za rešetaka, opet s druge strane imamo i one dosta ozbiljnije, ali kada čujem da kažu sve su povratnici, nekako mi se samo nameće pitanje, pa to želim i vas da pitam, kada osjetite ogromnu lovu, brzu lovu, kada zaradite i napravite kako god velike pare za kratak period, takvi ljudi ne mogu da rade od 9 do 5 za 60.000 i da slušaju nekog da mu, što se kaže, zvoca nad glavom. I zašto je uopšte to i dalje upitno i zašto nije provaljen šablon da neko ko je osetio velike pare ne može sutra da
Da, možda i može, ali pitanje je u kojoj meri bi to bila prava stvar. Eto, vi ste osjetili velike pare, pa ste našli način da pravite još veće pare. Mislim, okej, okay, to je... Nisam mogla da se zaposlim, zaista nisam mogla, a jako sam vredna. I ne libim se posla ni jednog i muškog. Ja sam zatvor držala kao muški zatvorenik. Znači, ne što sam ja slikala, okej, okay, to je dar, to je već finesa, mada slikanje na zidovima isto težak rad, ti si na merdevima, to si u visini kao ptica i slikaš ceo dan, to ti noge oteknu, znači to uopšte nije romantika. To zaboravi slikanje pored mora na platu. Znači, to je također jedan težak posao. A da ne pričam o krečenju, jer sam ja faktički bila moler glavni. Ja sam tu bila moler, moje glavno zanimanje je leohromatistis, to je moler. Grčki prevod, znači grčkog, to je moler. Niko ne smatra da će tu biti slikar. Tako da, ja se ne libim posla, nikad ga se nisam libila i sad muškog posla, pa ja bi bila najbolji moler. Pa ja bi ove muškarce molere pokosila kad bi se pojavila u tom svetu, jer ja još imam i taj umetnički dar, ja malo znači krećim, pa malo još oslikam nešto u ćošku, ja kad bi krenula da otvorim firmu i da krenem da molerišem, uzela bi im posao, jer sam ja i slikar pride, znači dupli talenat, a perfekcionista do bola. Znači volim pare da, ali ne određuju te pare, taj moj perfekcionizam mora da, kad izađem iz tog stana, da grmi, mora da bude najbolji, uvek sam u nekom takmičenju ludačkom samo sa sobom, tako da bi ti stanovi koje ja okrećem bili Hollywood, ja bi bila broj jedan na listi moleraja, ali nisam mogla nikako ne dati ta neka prvo prestupnička čast, imaš ti to u sebi, godinama te ljudi gledaju kao nekog lidera, kao neku facu, jel, pričala sam tim gradskim hajducima, godinama ti donosiš veliki novac, voziš dobra auta, imaš stanove, ludiraš se jako i sad odjednom ti treba da se pojaviš totalno bez ičega i da kreneš iz početka i kako ćeš pred ljude, stidiš se. Više se stidiš nego što si lenje. A ljudi misle da to su lenji ljudi. To oni ne pada im na pamet da rade. Ima i takvih u kriminalu koji nisu sposobni da rade. A ima i onih koji su vredni, vredniji od mene. Koji bi mogli čuda da naprave u životu. Ali njima ta čast, neka prestupnička ne dozvoljava. Koja opet i ego i sujeta i sve što nam naraste tokom života. Ali da i danas kad sam se rešila i tog ega i svega u životu, ne bih mogla da radim za nekoga, ne bih, ne možda zbog te sujete ega, nego ja se osjećam definitivno dosta sposobnom ženom koja možda organizuje posao i da dođe jedan tupan da meni naređuje, a da ja vidim ispred vremena i da vidim da mogu taj isti posao koji on radi, čak da i brže i bolje uradim, a da više ispoštujem ljude i da ih nagradim više nego on, mene bi to ubilo. I da ga još slušam da mi deli savete, ne bih to mogla. Možda i to deo mog karaktera. Moguće da to nema veze s kriminalom. Ja mislim da to nisam mogla ni kao devojka posle košarke. To ne bi bilo mogla. Ko što govorim na početku ove emisije da ne bih mogla da prihvatim muškarca, autoriteta, nekog šefa koji me kinji na poslu i ja kao trpim zbog tog posla, imam silnu platu, on me kinji i kinji. Pa to bi izbio rat. Morali bi to da raščistimo, da vidimo šta se tu dešava. Znači, on ne bi mogao da ostane u tom odnosu sa mnom. Ili bi se združio sa mnom i napravili bismo neku dobru priču, ili bi rata bilo. Ili bi ja otišla na drugo mjesto, pa drugo, dok ne bi napravila neko svoje mjesto. Nekog bi rješenja ja našla tu. Ono što je također, se vrlo često pominje, da je inat vrlo prisutan kod Srba. E sad, ono što mene zanima, to je možda tačno, možda nije, opet individualna je stvar, ali koliko je inat prisutan u kriminalu i koliko vam donosi, a koliko vam uzima? Prisutan je, kako nije. Veoma je prisutan i zaista je to neka osobina nas kao naroda. Neverovatno kako se ističemo po tom inatu. I sad ja ovako u nekoj jeseni života, kad su mi se hormoni uredili, kad je sve okej u mom životu i kad mislim da teško neko može me isprovocira, u mladosti je mogao i takako, da se svađam iz auta, da pretim, svašta je moglo da se desi, sad ni po tačkom razno. Opet kad bi mi neko došao i kad bi mi rekao ti to ne smeš, ali da ja to pročitam očima da on to stvarno misli, jako bi me to uznemirilo. To bi bio jedan ozbiljan problem. Kako ti to misliš, ne smijem, a šta ne smijem, čini mi se bi opet na glavu skočila. Tako da taj inat u nama spava do posljednjeg daha. Dokle Srbin živi i dokle
sanja i dokle udiše vazduh, ako bar ima neki karakter meni sličan, ja mislim da na taj inat možda da ga dobiješ. I žene da su mudre koristile bi taj inat da i muškarac radi šta god požele. I muškarci su nam i nađije, ja treba im praviti neke, ma de ti to možeš, ma hajde, de, ma nema šanse. I onda bi ih pogurali da budu bolji, vredniji, uspešniji. Taj recept možda uopšte nije toliko loš. Nije loš, treba inat iskoristiti na svakom polju. I žene kad su budalaste pa su i nađije i njih možeš da potpališ jako. Jel se isplati inat? Pa nekad da, nekad ne. Nekad ne. U suštini, najveći mogući mudrac odoleva i tom inatu. Ali to su retki ljudi. A ja sam, imam brata bliskog od ujaka s kojim sam bliska. Njega smatram jednim od moćnijih ljudi na koje sam srela za života. A on, na primjer, ne znam da li prepoznaje taj inat ili ga on kontroliše, te neke izlive besa. A on je zaista jedan moćan čovjek koji kontroliše sve. Kad sedneš njima, osjetiš mir. Tu je snaga. Snaga leži u miru. Ne znam, sad taj inat, ne mogu sebe pohvaliti baš tolikim, da sam dohvatila mir i da sam na korak, na prst do mira jesam, ali ne bih to toliko da me to inat neko da mi kaže nešto, ti to ne smeš da me poniži. Ili da vam kaže moraš, ili tako neke stvari. Čim mi kaže moraš, gotovo, sigurno to neću uraditi, to i dalje važi za mene, znači to ne mogu da izbrišem iz srca nikako. Moraš, to nevjerojatno. Sjećam se da na jednoj promociji bila sam u Novom Pazaru. I to je isto bilo mi čudno, pa sam razmišljala o tome. Devojka žena mi je postavila pitanje, da li ste se vi Olivera i nešto je drugo htjela, kaže, ja sam razumela, plašili nekog muškarca u životu. Ili u kriminalu. Ja sam to tako razumela, ona je skroz drugo nešto postavila, ma nije padalo na pamet to da postoji. Kako sam se ja šokirala i zabezeknula. Ja se plašila. Znači, to smatram kao najvećom mogućom uvredom. I onda sam odgovorila nešto ludački, rekla sam, najveći mogući kriminalac da dođe sada, a da mu pod uslovom da mu nisam dužna, jer postoji opcija da si nekom dužan i da ne znam šta, nisu čista posla neka, da mu nisam dužna ništa u životu, da s njim nikakve veze i da dođe nešto mi zapreti silno, moraš ili ne znam šta, ja bih taj dan poginula za ideju. Ja bih za tu ideju poginula. Ne postoji čovjek koji bi mene ucenio, uplašio ili ne znam šta uradio, taj se nije rodio. Tako živim. To je stil života. Ne znam zašto to tako. To baš i nije neka preterana mudrost, ali to je jače od mene. Da nikom ništa ne dugujem, da sam ispravna i časno, sve radim kako treba i dođe neko sutra i kaže mi, vidi, sad ove knjige nisu tvoje, to je moje. To ne može da bude. Ja ginem za to. To je moje i ja ginem. Nema veze koje je ispred mene. Mislim, to je nešto što je potpuno prirodno i normalno, da, samo zavisi u kojoj meri izraženo, da, izraženo, povlačimo se u nekom trenutku, idemo do neke linije, sad ko će do koje, a ja idem do kraja. To je nekako beleživo moj život to do kraja, nije baš mudro bilo do Danske, šta do znači Danske. Evo, to ste rekli na početku, zapisala sam ovdje, živjela sam život do Danske. Pa do Danske baš, to je znači da dohvatiš zvezde, da budeš i milioner, pa da budeš i sirotan u blatu, da se valjaš, da probaš da spavaš u Ricu, da ti uživaš i da spavaš na onom betonu neki policijskog pritvora. To znači baš da si probao sve, da si sreo mnogo ljudi i časnih i nečasnih, i opasnih i bezopasnih, da si video dve strane sveta i da vidiš kako izgleda policija i s one druge strane, i sudija i tužioc, da istina se nalazi na mjestima gdje ne očekuješ. To je isto veliko iznenađenje za mene, da otkrijem neku istinu na mjestima kojima nisam nikad mogla da pomislim kad sam bila košarkašica. Da mi neko, dok sam bila košarkašica, kaže, pa možeš da nađeš još na nečasnog sudnja policajca koji gori od kriminalca, ja bi se čudila. Pa to bi za mene bilo sad ni malo, na primjer, jer sam to u život doživala svašta nešto. Pritom ne kažem da su svi loši, ne pokušavam sad tu nešto da ja napravim, nego jednostavno život je čudo, a ja ga probala. Društvene mreže i ovaj malo emancipacija ljudi, interesovanje je dovelo do toga da možda počinjemo polako da shvatamo da su upravo najveći lopovi u tom krem društvu i da su zato i upravo deo te neke elite. Ono što je isto interesantno, što ajde mi, ajde da kažem, obični ljudi koji nismo iskusili to, nego smo samo eto tako imali prilike da gledamo neke hollywoodske filmove pa da zamišljamo kako sve to izgleda,
Kada napravite, pretpostavljam da logističar pravi plan i tako dalje, međutim, je li tačno u kriminalu da i svaki plan uopšte su velike šanse da ne bude baš takav kakav jeste, da se izjalovi 301 situacija i da neki put i svi ti rezervni planovi koji postoje apsolutno nisu u tom trenutku delotvorni. Pa da, pa posao uvek može da padne, koliko god je spreman i koliko god je bio organizovan i dobar, desiti se neka nepredvidiva situacija, pa kriminal je koji život, i u životu isto, kad si najpripremljeniji. Planira i Bog se smeje. Da, nema toga planova tih koje mi, mislim, ima truda, ima ulaganja, ima želje, htenja, znanja također, kao i u ovom normalnom životu. Neko ko ništa ne zna, pokušava lupati glavom u zid, neko ko zna pa ima iskustvo, pa to nešto će da uradi, tako i u kriminalu. Ako imaš nekog iskustva, pa još nešto znaš, pa kreativan, pa sve to ukomponuješ, nešto će se desiti. Veće su tvoje šanse nego neko ko je samo došao hrabar i lud i on bi to da uradi. Znači, ali da iznenađenja, da, uvek posao možda padne u sekundi, iz neverovatnih razloga. Kao što i padaš uvek u kriminalu iz najveće moguće gluposti. Nikad na ozbiljnom delu, na ozbiljnom, na nečemu kad se dešava onaj akciji najvećoj mogućoj. To samo u filmovima ima. Inače se uvek pada iz gluposti. I to je pravilo. Životno i kriminalno. Da. Pada se na glupostima. Padamo na glupe muškarce. A dobro, da, ima i to. Jest, i toga ima. Neka žena munja, znači žena zmaj oklizne se na koru od banane teško od muškarca. I to je isto za života. Vrlo, vrlo često sam to vidjela. Da. A opet inteligentna, pametna, svestrana žena, pa to je život, završi da. Sa muškarcem da. Sa kojim je vjerojatno pričala da nikada neće završiti. Pa da, pa to je život jednostavno. Život je nepredvidiv, nema tu. Sve što sanjamo, u stvarnosti teško da će se desiti. Ponekad da, normalno da ćemo da sanjamo uvek, ali ne baš, ne bude tako kako smo planirali, a u roku u kojem smo odlučili to nikada, naravno. Ali opet... život je lep i zanima me, eto, u tim trenucima kada ste uspešno odradili neke akcije, kada ste uzeli velike pare, mislim, ajde da kažemo tako žargonski rečeno, i kada ste obavili sve ono što ste planirali, kakav je osjećaj? Silan entuzijazam. Život su trenuci. Nije život lep generalno, nego je život ludi trenuci. Pamtim te trenutke i pamtit ću ih uvek. Znači, ako sad mislim da sam možda izgubila vreme u kriminalu, možda i jesam, jer sam dosta sposobna, snalažljiva sam, ja bi za te godine silne i robijanja i svega napravila ovde imperiju, ali ja ne zaboravljam te trenutke. Zaista su entuzijastični, luckasti, zaista si srećan, ali preterano. Nije samo taj novac, naravno da je novac, pa to ti je motiv, sve radiš zbog novca, o čemu pričamo. Naravno da ti si svestan da si bogat za jedan minut, ali i kao nadmudrio si policiju, izbego si opasnost i prošla je ta opasnost. Sad taj strah i ta trema koja je bila, sve sad prevaziđeno, odjednom si u stanu i blago ispred tebe i to je tako neki neverovatan osjećaj. Kao neka sportska ekipa koja je osvojila svetsko prvenstvo. Kad vidim ove košarkaše naše lepe i divne, kako se raduju i kako, tako mi, ako neko može da zamisli, Bože oprosti, u jednom stanu kao svetsko prvenstvo smo uzeli. Balkon i... Samo ne izlaziš na balkon, jer se plašiš da te ne uhapse. Ali daj oče kao da ste na balkonu. Srce ti je, znači, 10 metara. Toliko veliko. Neki osjećaj neverovatan, euforičan. Verovatno to postoji, zbog toga se i vraćaš tom kriminalu stalno. To postaje zavisnost jedna i bolest na neki način. Ti lepi trenuci te tome vraćaju, a ne ti strahovi, ta panika i to sve u pripremanju poslova, padanje poslova, odlasti u zatvor. Sigurno te to ne drži. Da to toliko godina ti reskiraš, znači mora tu da ima nekih jakih trenutaka entuzijazma, lepote, divote, ima kako ne. I nečega što se pamti posle cijelo života. Pamtim, da, pamtim neke trenutke i sada. Pamtim. Kako reagujete na nepravdu, ne samo eto, u poslu, u svetu kriminala, nego generalno u životu, jer nažalost nepravda na svakom ćošku? Nepravda je mnogo. Ja sam bila borac za pravdu cijeli život od malena, ali sam se umorila. Ljudi kao što su ja, silni borci za pravdu se tokom godina, pošto sam se ja borila za pravdu ne svoju, nego svih koje sretnem u svojoj okolini,
To znači istrošiti mnogo energije i života, ja sam to uradila. Tako da sam se na kraju ove balade jako umorila, da mi se nepravda sviđa ni malo, ali nemam više u meni tog entuzijazma da ispravljam krive Drine i tuđe nepravde, više se tome ne mešam. Sad bi se samo borila za nepravdu nanetu meni ili mom sinu. Tu bih bila silna. Silna, sa mnom se ne bi igralo, a da baš idem dalje iz kuće svoje, više teško da imam snage. Podržala bih uvek ako se neko za nekoga bori, dala neku podršku, ali baš da uđem srcem u tu priču, više umorna sam. A bila sam silni borac za pravdu. Da. Ima dosta mladih osoba koje su još uvek u tom stanju da ne mogu da okrenu glavu. Ima i vrlo me simpatišu. Jer ja, moja prva knjiga je napisana u takvom entuzijastičnom stanju, borbe za pravdu. I moj život u autobiografiji opisuje jednu takvu osobu, koja ceo život ispravlja krive Drine i od malena. Od 7. godine sam na braniku. Ma kakve 7. od 4. sećam se da sam po porodici mojoj već davala ko je ispravan, ko nije, i govorila u lice neke tetke, strine. Sačuvaj Bože šta sam radila, roditelje sam stresala od malena. Jer čovjek u životu uvek treba da kaže ono što misli ili neki put može da zadrži za sebe? Pa ja kad bih imala ćerku, rekla bih joj da zadrži te misli za sebe, da bude mudra. Ne mora uvek da kaže, ali nisam znala da bude mudra i uvek sam govorila sve što mislim. I sad u ovim godinama ne ponosim se time, ali moram da konstatujem činjenicu da sam takva bila. Ali ljudi koji su takvi, nije to za pretarani ponos i umorit će se jednog dana i onda će da shvate da to nije baš tolika silina, nego odsustvo mudrosti, ko što ja to sad shvatam. Ali to shvatiš možda malo u zakasnelom periodu. Bilo bi divno da to ranije shvatiš. Jel? Pa dobro, ali da. Onda to je životno iskustvo. Da, to se zove životno iskustvo. Ali da volim i preferiram istinu, da, i da mi se sviđaju ljudi koji su iskreni, da, i da biram prijatelje i sebi drage ljude, one koji su iskreni, i što iskreni i meni bliži srcu. Ja biram takve ljude i obožavam ih. Možda bi, eto, ćerki bi trudila se da je napravi mudrom, ali verovatno bi svojim primjerom ličnim dala da ne bude mudra, nego iskrena. Evo, i kada pričamo o tome, o ličnom primjeru svojoj deci i tako dalje, vi ste, pored toga što ste proveli 8 godina u zatvoru, možda manji problem za vas, ali mnogo veći problem je što ste odvojeni od sina. I znam da ste mnogo o tome govorili i uopšte nema potrebe da sada pričamo o tome, ali ono što mene zanima jeste upravo određeni vaši stavovi na to kako biste vi, kao neko koji je upoznao taj svet, reagovali kada bi se eventualno, ne daj Bože, vaše dete sutra odlučilo da krene vašim stopama. Šta biste mu rekli? Pa prvo, ne mogu da zamislim to, zato što verujem da sam ga u korenu vaspitala kako treba. Ako postaviš sve na svoje mesto sa svojim detetom do njegove 10. godine, a psiholozi koji znaju bolje od mene i psihijatri kažu i do 5., a profesor Jerotić kaže do 5., onda je to tako, to je najpametniji Srbin ikada, pa šta on kaže, vi slušajte njega, a ja ću reći do 10. jer imam lično iskustvo. Ako sve postaviš kako treba svoj odnos sa detetom, nema teoretske šanse da tvoje dete ode u kriminal. Nije postojala teoretska šansa da moj sin ode u kriminal. I sa svim tim izazovima i strahotama u kojima je živao, sa oba roditelja u zatvoru, nije imao teoretsku šansu. Toliko su ti temelji postavljeni dobro. S druge strane, toliko je ta otvorenost moja bila, a on meni sličan jako karaktera, intuitivan, emocionalna inteligencija na visokom nivou, da on osjeća i prepoznaje i da vidi, da čita te opasnosti, da on sagledava opasnosti i drugu stranu kriminala. On ne vidi samo tu svetlu i veselu, tu je entuzijazam kad se mi radujemo, nego vidi i tu drugu stranu. Kad mu majku odvodi ona antiteroristička jedinica sa automatskim oružjem, svi u fantomkama, strašni su to prizori. I on to dobro prepoznaje i vidi da ne želi tim putem da ide. Vidi kakva je to neizvestnost, muka ti zatvori. Kapira šta je kriminal. Moj sin bi mogao da otvori univerzitet na kom bi se doktoriralo o kriminalu. Sve što bi moj sin rekao o kriminalu, to je kao da priča neki čovjek koji je 30 godina proveo u kriminalu i 10 u zatvoru. Toliko je on iskusan, toliko ljudi je sreo u kriminalu preko mene. Apsolvirao sve. To je čudo jedno. Mogu bi da bude, znači, na koleđu nekom američkom, da im daje on savete.
Do te mere. A kakav stav imate prema onome što se priča? Izvini, da dovršim ovo, jako je bitno. Šta bih rekla mladom čovjeku? Ne može se mladom čovjeku ništa reći. Zakasnili ste. Možete da uradite sa detetom sve do 10. godine. Ako ste izgrešili, vi u 16., 17. i 20. nemate popravni. Ako je on spreman da u 16., 17. i 18. izađe iz kući i krene da se bavi kriminalom, grdno ste izgrešili u prvim godinama života i to je propuštena šansa. To se zove propuštena šansa i nema popravnih kod roditelja. Iako se oni silno nadaju, nema tog popravnog. Kreće jedan težak život tog momka ili devojke koji se odlučuju u kriminal i izaći će iz njega nikada uz roditelja, nego samo kad sami osveste i kad ih život savtera u ćošak i sad se to sami osveste kao što sam ja. Tad postoji šansa da vam se oni izvuku. Ne uz roditeljsku ruku, gotovo roditeljska ruka odvojena od 10. godine završena. Tako da davanje saveta adolescentima i roditeljima koji imaju, ne mogu im dati. Mogu roditeljima do 10. godine da im dam sve super savete, da srebrnog letača rode i odgaje. Srebrnog letača. Muškarca pravog, devojku pravu, sposobnu, jaku, ženu, sve mogu. Ali posle toga ja nemam savjet. Da. Propustio si. A ono što se isto vrlo često, kažem, pominje i što je čak predstavljeno i kao normalno, zanima me vaš stav. Mnogi kažu da u životu, pogotovo mladih ljudi, treba probati, ne sad ići u krajnost, ali treba probati nešto što će u toj osobi izazvati adrenalin, leptiriće, kako god to ljudi definisali, i da su takvi ljudi sutra bolji i za brak i za porodicu, jer posjeduju to neko životno iskustvo. Da li delite to mišljenje? 100%, da, 100% delim. Znači, baš treba probati, ne ovako ekstremno, sad sam, ja sam ekstremni primjer i to nije više nikakav primjer, to je kontraprimjer, jel? Ali da mladi ljudi trebaju da izlaze, da trebaju da menjaju partnere, trebaju da se druže ponekad ili primete osobu koja iz drugog miljeja, da treba da ukažu, da treba da čuju šta ja pričam, obavezno. O kakvom oni životu sanjaju u kome će samo gajiti svoju decu koja će biti školovani, obrazovani i neće sresti ni ove što ne valjaju i ove što lažu i ove... Ok, neće sresti kriminalca koji laže na televiziji, ali će sresti nekog svog šefa koji je manipulator, isti kao ovaj kriminalac na televiziji, ima tu harizmu da zabavlja ljude, imaće takvog šefa. Kako će prebroditi tog šefa? Kako će uspjeti u životu? Kako će se nositi sa lažovima i manipulatorima? Kako će se nositi s kriminalcima, privrednim kriminalcima? Ne mora da budu ovi koji ubijaju radnje. Znači, sve će ga to sresti. Kako će se ta devojka mlada nositi ako je neki takav zavede kriminalac, a ona ništa o njemu ne zna? Možda bi bilo dobro da čuje kako sam ja prošla i šta se tu dešavalo, pa bi možda bi se otvorilo oči, možda i da pročita knjigu pa da vidi gdje to vodi. Možda da vidi i gdje vodi njen život ako se veže za takvog čovjeka. Znači, na svakom ćošku, osim tog staklenog zvona, ako je moguće održati dete u tom staklenom zvonu da se nikad ne sretne sa ni jednom grupom ljudi, onda je možda to moguće, ali mislim da nije. Kakav je to onda život? Pa da kakav, mislim da ne. Mislim da takvi ljudi puknu i čak i uspiju da ih odgaje tako, da onda oni počnu da se ludiraju svojim nekim godinama koje nisu primerene. Mislim da u mladosti treba sve da probaju da bi u starosti bili okej ljudi, znali da može. Jedan muškarac mora da se dokaže. Mora da proba da ima devojke i da se dokaže na tom planu. Muškarcima je to jako bitno. Šta ćeš nedokazan momak koji se oženio u koliko godina, posle će se dokazuju u 50. Dragi Bože, šta će do toga? Ovako dokazan jedan mladić koji je vidio da sve možda ima devojka, onda će gledati neku drugu priču i to će mu biti zanimljivije. Ja vidim i po mom sinu, baš imao neke faze razne. I sad je to pravi momak, dragi Bože. Zamisli da je bio negde pod staklenim zvonom, koji bi to sada bio težak tip i smarač. Da je bio zaštićen, pa to ono što sam ja rekla, ljubi ga majka dok je, mislim, to je toliko prisutno. Mislim, moj sin je ekstremno težak život živeo, znači težak, ne u smislu da on nije imao da jede, da se razumemo, ali nije samo ta hrana i opet ovo što pričamo, prostor koji te određuje. Znači, biti bez oba roditelja, da su tako žigosani, da su stalno neki letovi, imamo, nemamo, sudovi, stresovi, znači, dosta je teško živeo. I to mu je donelo benefit, jedan koji, dobro, toliki benefit ne bi poželjala deci da baš to prežive pa da budu toliko sposobni kao moj sin, ne, to nije potrebno, ali neke manje amplitude da prave, da bi oprobali malo život, kako da ne, i malo da budu buntovni, da imaju malo svoj stav,
ali ne buntovni u praznom. Mislim, moj sin je bio buntovan na mjestima gdje je bio opasno buntovan. Sećam se u Americi, u srednju školu je otišao u Ameriku, dobio stipendiju. Jao što je bio silno buntovan sa profesorom istorije tamo u školi, to je svoja neka sentološka škola, mnogo ga je nervirao, znači Srbi su loši, Srbi su ovo, i onda je krenuo moj sin u jedan rat, pošalje ga kod direktorke, on tera do kraja. Jeste li? Ali svaka mu čast. Da, znači svidjelo mi se da moj sin bude buntovan, nije se smelo, nije se trebalo na tom mjestu, ali bila sam ponosna što je bio tada buntovna. Sviđa mi se da bude buntovan u trenucima gdje drugi savijaju, vrati, okreću se. A ne buntovan da si buntovan sa mamom. Ti mama kuva ručak, a ti buntovan mami svašta kažeš, opsuješ je i nešto ziži. Ti nisi buntovan, ti si slabić. Budi buntovan na mjestu gdje je frka. I moj sin je to bio i to mi je prijalo. To poštovanje je izazivalo. Vidjelo se da će biti jedan čovjek da valja. Ali buntovan znači da zapamte mladi, kad govorim buntovan, budi buntovan na pravom mjestu, a ne buntovan praviš probleme roditeljima i ti si kao buntovan. Nije, ti si kukavica koja ne poštuje svoje roditelje. Moj sin meni nikad nije napravio takav neki da je buntovan, da mi tera kontro, ne znam šta ću. Znači to ne. Ali na određenim mjestima buntovnost da, koja te formira i karakterno kasnije. Koja je čak i pozitivna, a koja je kanalisana u pravom smjeru. Tako je. Znači, da li smatrate da smo narod predrasuda? Itekako, Balkan čitav, ne mi kao Srbi, nego čitav Balkan. Bosanci još više od nas. Oni vraćaju nosom neke hođe, babe, žabe, čuda, vožija. Ja obožavam Bosance. Meni je majka Bosanka. I ja neki gen bosanski nosim, ja obožavam Bosance, to je čudo jedno, kao riba u vodi sam, jedino što ne razumem je to bajanje, jeli? Da, predrasude, puni smo predrasuda i noso predrasude, a ja se grozim predrasuda i obožavam da ih razbijam. I takvu satisfakciju i danas imam kad razbijem neku predrasudu, kad mi kažu, ne možeš u to mesto, pa to je opasno, gdje ćeš tamo, ja hrlim tamo. Znači, uživam da to uradim kad mi nešto kažu ne. Ali kako da se oslobodimo tih predrasuda, jer stvarno ih ima dosta i neke su toliko onako ukorenjene da čak i da neko dokaže suprotno, ljudi će i dalje smatrati pa da je to neki šta. Ne može se narodu ništa, mislim, ne možemo mi to, vekovima to tako postoji, ne možemo mi ništa da to, ali možemo na sebi da radimo, na ličnom razvoju. Ja bih radila, ja kad bih imala predrasudu, i meni se dešavalo da budem, imamo određenu predrasudu prema nekoj osobi, nije mi simpatična ništa, onako, i baš sam seljanka i ja. I onda upoznam tu osobu i kažem, joj, sram me bilo. I onda sljedeći put, i kad me neko uznemirava, kažem, hop, hop, polako. Čekaj da uspori malo, da sagledam, ako imam snage da ga upoznam, ako nemam, neću da ga upoznam, ali neću ni da imam predrasudu prema njemu. A treba ti dosta snage da osobe koje ti se baš ne sviđaju, da se s njima baviš, jel? A najlakše je osuditi ono koga uopšte ne znaš, nisi pročitao knjigu, ti kažeš ona to, ko zna šta piše o nekom kriminalu, a nije ni pročitao, na primjer, ne zna ništa o čemu se radi. E to je odvratno, to ne smaš sebi dozvoliš. Mogu da ti budem nezanimljiva i da me ne simpatišeš, ali se ogradi, nemoj sebe da prljaš, kvariš i uznemiravaš. Znači, budi bar ravnodušan prema toj priči. Ja sam sebe uhvatila par puta tokom života, sam imala neku predrasudu. I ne dozvoljavam to sebi više, da. Ono što mi je također vrlo interesantno u vašem životu i što sam negdje i pomenula sad kad smo krenuli, jeste moment kada ste hladnokrvno šetali iz zatvora dok su gore sa sve puškama stajali i gdje u svakom trenutku su mogli da vas ubiju. Nije pitanje da li hoće ili neće, oni su čak valjda zakonom i u obavezi ako ste vi krenuli da pobegnete i za obavezi su da vas u tome spreče. Ono što mi je također generalno interesantno nama koji eto tako gledamo filmove jeste način na koji su ljudi bežali iz zatvora i ta kreativnost koju su pokazivali upravo ne bili se spasli rešetaka. Koliko je to generalno, koliko uopšte kada dođete u zatvor imate takve misli? Koliko vam zatvorenici koji su duže tu u startu, kao nema ni da pomišljaš na tako nešto, evo, probao ovaj, probao onaj nije. Kako zapravo izgleda taj moment kada shvatite šta je zatvor? Prvo, svaki zatvorenik, i žena i muškarac, ima misao u bekstvu. To ti je spas neki.
ti su uvek, to je neka nada tiha koja te podgreva da ne poludiš, jer si u teškom si položaju i uvek kao neka zagrada ti postoji, ma ako ništa ne bude, ja ću da pobegnem. I to je jedna normalna misao, ali od misli do prakse je dalek put. Žene nikada ne dođu od misli do prakse, a muškarci dolaze, oni su eksplozivniji, brži, lakoverniji, lakomisleniji su i oni se usuđuju. Žene ne. Žene kao da su možda i mudrije, kad dobro razmisle, kapiraju da su im šanse male. Kada su šanse male, one se povlače. Tako da žene, o ženama nemam stava, one nikad ne idu korak dalje od bekstva, da krenu u praksu neko, da to sprovodi u delo. Ja sam već do tad se ponašala kao neki muškarac, živjela sam u muškom svetu, bavila se kriminalom, organizovala poslove. Nije bilo baš neočekivano da meni tako nešto padne na pamet. Znači, ponašala sam se liderski u muškoj grupi. Pa nije baš sad bilo čuđenje da ja to smislim. Smišljala sam takve neke zavrzlame razne, pa da ne smislim ni svoje bekstvo u ženskoj ustanovi gde nema tolike pažnje nad zatvorenicima i tolike misli o bekstvu i zatvorenika, jer se nikad nije desilo. Pa su onda i misli stražara manje da bi moglo tako nešto da se desi. To ti sve pomaže. Ti vidiš da stražarima nikad neće pasti napad da će neka žena pobeći zatvor, jer stvarno nikad nije. To ti sve pomaže, daje ti vetar u leđa da budeš još maštovitija. Ja, hvala Bogu, jesam, već sam imala iskustva kriminalnog, sačuvaj Bože, osjetila sam raznu situaciju, već sam i povratnik u tom zatvoru, ja sam i iskusan zatvorenik. Znači, ja znam i slaba mesta tog zatvora, i dobra mesta, i slabosti. Znači, sve sam imala preduslove da tako nešto uradim. Nije to bilo neko iznenađenje. Mislim, ja sam iznenadila i te moje momke kad sam rekla bežaću, znam da su urlikali u zatvoru taj jedan s kojim sam pričala, nemoj Oljka, molim te, ubit ćete, nemoj, molim te. Moj sin je isto vrisnuo na prvu, nemoj majko, molim te. Šokirala sam i te svoje muškarce, sad kad se setim. Previše sam sigurna u sebe i taj plan, pa možda i tad sam bila. Verovala sam silno. Ja kad se uvatim nešto da verujem, nek to čak i nije realno nikome, a meni jeste, ja vidim neki zračak u tom tunelu, ja ću tu probiti i napraviti tunel. Jer ja, ta silna vera u meni, vera je ta mogućnost moja da verujem ono što ne vidim, a verujem. To je silnu veru imam. Verovala sam, baš da mogu, osjećala sam tu situaciju, tu sam imala, a daleko od toga da nisam imala strahu, imala sam tremu silnu u tim pripremama, jer sam osjećala napetost, videla sam opasnosti mnogo bolje posle. Kad je krenulo baš priprema, videla sam na ulici velike opasnosti, videla sam da zavisim od Božje volje mnogo, od trenutka da mi kad izlazim na vrata slučajno ne dođe neka patrola koja slučajno prolazi, neka patrola koja će dovesti zatvorenicu, pitaj Boga iz kog mesta da još nije javljeno, da mi ne dođu požarci, dolaze tu često, da mi iz muškog zatvora neka, mislim, 1001 problem je tu mogao da se desi. Ali ta silna moja vera i to kako će se to desiti, i stvarno se tako i desio, kako sam ja zamislila. To je ono, sreće prati hrabri, da. I u kojoj meri... Plan je bio dobar. Plan je bio dobar. Ne mogu ja kažem da se to desilo samo i sreće, mak nikako. Plan je bio tako lukav, sve to tako organizovan filmski. Ali bez te kapljice sreće ništa od toga ne bi bilo. Zaista. Znači, uvek mora mrva sreće u tom silnom entuzijazmu, radu, pa tako i u kriminalu i u poslu nekom koji ti organizuješ i posle ti deluje blistav, da si ti blistavi um, šta si to smislio, kako si sve nadmudrio, da nije bilo i te kapi sreće, ne bi se to desilo. Tako i tom ovom bekstvu, da. Pa evo, upravo to i faktor sreće, neki da. Put je prisutan, a dešavalo se i da neki put baš izostane faktor sreće koji se pokupi sa nekom sitnicom koja je glupost. Bukvalno. I onda to rezultira... Sve sam to probala na sebi. I tu kapljicu sreće kad me digne do zvezda i tu kapljicu tuge što me stavi u blato za jedan minut. Sve sam to isprobala u kriminalu, da. Čula sam najrazličitije priče o grčkim zatvorima. Ja. Čula sam da su surovi, ma kakav spuš, kakva zna, kakvi to je. Pa ja sam bila u spužu, znači ja sam držala muškim zatvorenicima 6 mjeseci jedan projekat. Je bio u muškom zatvoru, ja sam bila nosioc tog projekta nevladine organizacije, to je bilo super, znači spuš sam direktno videla kao i zatvorenik, jel, i slikala po spužu i molerisala i tamo. Ne može da se poredi, znači to su zatvori, wow, baš je onako, baš su neki uslovi dosta, mislim sad ima više zatvora, ne mogu da kažem da, ali jako loši uslovi. Ja ne znam jedan grčki zatvor da izvojim pa da kažem, evo, ovo je jedna moderna ustanova, bar jedan imaju, ma to je baš ono,
baš su na margini nekoj. Oni uopšte ne pripadaju Evropskoj uniji kad razmišljamo o njihovom pravosuđu, o pravnom sistemu, o zatvorskom, a to je neko prošlo davno vreme. To je, nisam bila u turskom zatvoru, imam neke kolege koji su mi nešto pominjali, liče, mislim, turski i grčki da imam. Čak možda je turski da iznapredovo negde, mislim, da ima i boljih. Ovo je baš ono, ne treba je probati nikako. Nikako. Ono što sam takođe imala prilike da čujem od ljudi koji su jedan deo svog života proveli iza rešetaka, a nisu iza rešetaka završili zbog siromaštva, nemaštine i svega ostalog, jeste da kada bi se spustile rešetke, 80% zatvorenika ne bi pobeglo. I to je istina. U ženskom zatvoru ne bi ni jedna zatvorenica, kad bi se podigla rešetka. Misliš što, da se podigla? Ne, ni jedna ne bi otišla. Znači, to je sigurno. U muškom bi otišlo. Otišlo bi njih 20%. Da. Kako to? Pa, nisu sve velike kazne. Nadaju se nekom životu drugom. Završit ću. Svi ti koji bi pobili, to bi bilo one beznadežne velike kazne. Ili psihički poremećaji koji ne kapiraju šta im se dešava. Nemaju svest da su sutra u problemu. Da, i ti bi pobegli. Imala sam. Te bi zatvorenice pobegle, da. Imala sam neke koje nemaju svest uopšte da su žive, samo jedu i piju lekove, nemaju pojma i one su isto u zatvoru. E, one bi izašle na ta vrata, bez nikakvog razmišljanja o budućnosti. Da, čudno je to, čudno je, da, nisam da razmišljala šta, pa verovatno ih pokušaju da budu u životu ponovo normalno. Jako je teško pobeći iz zatvora, mislim, ne sam čin, nego se nositi s tim životom posle bekstva. Ti si faktički progonjen, ti si begunac, tvoj život više nema kvalitet. Bilo koliko para ima, tvoj život nema kvalitet. A da ne pričamo o zatvorenici koji su uvek ograničeni. Ljudi pomisle milion evra, eto, da imaš i da pobegneš iz zatvora, to je neozbiljna cifra. Sad možete da izgleda, ona je razmažena, šta ona to priča? Pa to je, ti si ideš u propast. Kako? Možda nekih 100 miliona i opet bi bio neki progonjen i tamo na nekom petom kontinentu. Ne, to nije život. Život posle zatvora, posle beksa i zatvora nije život. To je takva greška. Ali iz tog mog tadašnjeg razmišljanja nije mi padalo na pamet tako nešto. Smatrala sam da je to prava faza. Bila sam u krimi gasu jakom tada. Živjela sam Tony Montano priču i nije me zanimalo ništa. Znam da ste pominjali da su da je grčka policija i ta upravnica, komandirka s kojom ste bili u kontaktu i to da su oni toliko besni bili, da su toliko bili ljuti upravo zato što su ispali naivni i prosto eto, pa ne, nadmudrili ste. Komandirka je bila besna zato što je se tresla stolica, mogla je da izgubi posao, ali hvala Bogu jako je snalažljiva, pa nije izgubila, nema problem za nju, pa je onda čekao i sud jer se sumnjalo da ona nije umešana nešto. Pa sam se i radovala da jednom u životu i ti stražari osete šta je muka ta zatvorska, da osete malo taj strah, neka ih malo, nek vide kako je zatvorenicima, se ne življavaju toliko, nek vide malo kako je provesti u policijskoj stanici kad si nedužana. Ona je bila nedužna, ona veza nije imala, ona, ja sam ju iskoristila, znači neka vide, a ja znam 10% zatvorenica koje nedužne uđu i leže i kazne. Pogledaj malo, pa sagledaj malo život drugačije posle. To sam se radovala, što je bila jedna vaspitna za nju. Radovala sam se što nije kažnjena, jer je nepravedno bi bilo. Nije učestvovala u mom bekstvu i spasila sam je neki način na tom sudu, ali da je bila vaspitna, to me raduje. Baš divno. S te strane ona je bila besna. I ministar pravde i ta družina cela, nisu oni besni lično na mene, nego svi se plaše za svoju stolicu i za svoje mesto. Ljudi su u ovom vremenu, naročito narcisoidno i samoživi, samo razmišljaju o sebi, baš ih briga. Baš s tim u vezi, Olivera, da li u ovom vremenu na narcisoidnih ljudi, samoživih koji samo razmišljaju o sebi, da li u svetu kriminala, u zatvoru gde ste proveli određeni deo svog života, ima prijateljstva? Ima. Danas sam se čula sa svojom prijateljicom, obožavam. Danas me je zvala. Ona je bila direktorka banke, Pireas banke, Grkinja je, ja je obožavam, odležala je 7 godina, malo je išla u tu slikarsku sekciju gde sam ja slikala, došla mi neka profesorka slikanja i danas mi je slala slike i danas sam razmišljala kako je život lep. Poslala mi je slike, skice neke, ona otvara svoj kafić sada, već ga je kupila, zakupila i
hoće da oslika jedan zid, ostala je impresije te i zatvorske kad sam ja slikala te zidove i sad joj ja dajem savete, biramo te slike, onda će ona to da proba da naslika, nije baš visprena koliko i ja, ali ja ću joj odrediti te skice i boje koje da uzme i koje četkice, ali za par mjeseci kad odem u Grčku ja ću isto da joj doslikam nešto u tom lokalu. Silno prijateljstvo, ali su retka. Imam nekoliko prijateljica, znači za 8 godina prošlo su 1000 zatvorenica. 600 bude u jednom trenutku, ali one su kao reka, izlaze i dolaze i to protiče reka, to su 1000 zatvorenica. Od 1000 zatvorenica ostale su 3 drage, ali toliko drage da ih ne mogu staviti u kategoriju sa ženama, prijateljicama mojim iz života koje sam imala, malo sam ih imala, jel? Ali one imaju status u mom životu sestrinski, kao sestre da sam i toliko te ta nesreća na tako jednom lošem mjestu da ima mnogo marginalaca i loših likova, kad je neko normalan i dobar i prepoznaš ga ispravan, toliko ga zavoliš, toliko se vežeš, toliko si se sudbine sa tim ljudima vežu tim, da to nevjerovatno. Ja kad vidim te moje 3 Grkinje koje, pa to je neke emocije, ne znam da objasnim, evo ima godinu dana da idem u Grčku, skinula sam zabranu, ja njih kad vidim, pa to je, nemam opis, gubim reči, obožavam ih. Kao rodan. I kakav je osjećaj bio kad ste ušli u Grčku posle te zabrane kao slobodna žena koja može slobodno da se kreće i koja može, eto da... Malo ludilo, znači odmah sam se slikala, sećam se ona tabela Tesaloniki kada ulaziš za solo. Odmah sam izašla da me slika sine da sajim na Instagram. Je stigla. To mi je bilo hit. Ove moje su se tresle, te moje zatvorenice bivše, jel? Jer one ništa ne kapiraju. One su, sve su bile za te neke, jedna je bila od ministra pravde ćerka, znači politički zatvorenik, i ove dve su bile za ekonomiju, znači to je, jedna je bila u osiguranju, jedna u banci. To nisu žene prestupnici, oni kriminalci. Ne znam kako bih rekla, bila direktor banke 12 godina, mislim, jedna žena uspešna, ne znam kako. Skoro su drugačije. Onda one ništa ne kapiraju te moje manevracije sa advokatima, borba da se skine zabrana, što znači zabrana, skinula sam, nisam. One me pamte kao surovo kriminalce, jer je televizija non stop prenosila Pink Panther, Olivera, Čirku i Pink Panther, i onda straše se svakog mog pokreta. Deluju mi dosta hrabro, pamte mi kad sam bila i ludo hrabra u zatvoru, a ja sam se malo i promenila, sad sam samo hrabra, nisam ludo hrabra. I onda su zbunjene, stalno su u nekom strahu da me neko nešto ne uhapsi. Nešto. Da. I tako da je to ludnica sa njima, one odmah na Instagramu vidim oči, prve su te 3 slike njih, 3 u brizi. Dok su se one opustile i počele se slikaju sa mnom po Atini, dragi Bože. Stalno su u nekoj brizi da olja, je li to sve u redu? Ma rekao, bre, ne brini, ne bi bila ovde da nije. Da nije. Ali a kada pričamo o ekipi, ljudima koje ste poznavali pre nego što ste dospeli zapravo u zatvor, kada pričamo o saborcima, o ljudima s kojima sarađujete, da li tu ima prijateljstava ili na kraju kada dođe do frke, kao što smo rekli, ljudi ipak gledaju svoju zajednicu? Ne, ja imam jedan dar da pamtim ljude i po prošlosti, po trenucima kad smo bili, to bratstvo, to je bilo više od prijateljstva, to je bilo bratstvo, to je bila ljubav, to je bilo prijateljstvo i tu ja mislim da bi u nekim trenucima da je trebalo meriti, mislim da bi dala život za nekog od njih i on za mene. Do te mere je to bilo blisko. E sad, da li ta prijateljstva zauvek ostanu? Ne. To su skroz, znači, te menja taj način života ako ti skreneš desno i ideš tim putem desno i skrećeš levo desno, a na kontra si strani od njih, više to ne može da bude. Neki su mi ostali veoma bliski, baš. S nekim sam se udaljila i neki od kojih sam se udaljila nedostaju mi jako, ali onakvi kakvi su nekad bili, takvi mi nedostaju. Kad bih mogla da vratim nekako ih ili da se pojave i ja možda onako kako sam bila i oni, pa tako 2-3 dana da živimo, da se veselimo, bila bi sretna, ali vreme se ne vraća, samo sanjamo. Jel? I ostaju nam uspomene. Uspomene lepe. Za mene lepe. Ja ne pamtim, mislim, pamtim ružne, sigurno da su ostale tu negde, nisam, znači, okej, postoje, ako baš moram da se setim, ako me nataraš silom, setit ću se. Ali kod mene je silan entuzijazam, uglavnom lepe uspomene, sve iskaču mi ti neki lepi trenuci. I tu moju ekipu, kad mi neko pomene, ne stim se trenutaka kad se raspadamo i neće nas više biti, nego nekih blistavih trenutaka, sreće, one kao ono,
svetsko prvenstvo i grlimo se. Tako ih pamtim, u zagrljaju. Voljene, drage, to su sećanja. I Grčku tako pamtim, imala sam znači, stresne situacije u Grčkoj, užasne te s policijom ili sudstvom, ne znam. A ja pamtim sve totalno drugačije. Kad sam bila košarkašica, muzika, hrana, pa grad i sve neke idealizacije kod mene. Vrlo interesantna bila sada u domenu javnosti načina ophođenja grčke policije prema zatvorenicima kada su Hrvati ubili grčku policiju. Pa ništa to nije čudno osim Hrvata koji se čude. Hrvati se čude zato što ne znaju da postoji takva zemlja kao što je Grčka. Hrvati su zbunjeni, znaju da je to Grčka, mislim da je u osnovi Evropske unije, ona je osnivač, jedna od osnivačica Evropske unije, znači ona bi trebala da je negde progresivna, da je zemlja demokratije, pa samo ta antička Grčka, znači, dragi Bože, oni su smislili šta je demokratija. Ali to nema veze, znači jedno je ono što misliš, drugo je ono što se dešava, to Grčku treba živeti da bi znao, za mene to nikako nije iznenađenje i to nisu uradili zato što su to Hrvati, ma kakve to veze ima da su Pakistanci, Afganistanci, Englezi, Amerikanci, kogod to bio, Srbi čak obožavaju nas, zaista vole Srbe, to je presedan, jeli? Pravoslavna vraća. Da, da, zaista nas vole, isto bi se desilo srpskim navijačima da se takav incident desio, ništa, slepi su. Svi idu u zatvor, dobit će njih bar troje, četvoro koji su tu u krugu najbliže neke doživotne kazne, ovi će drugi dobiti neke kazne po 5-10 godina koje se odleže za 2-3, 6 meseci minimum niko neće izaći, to je minimum, do 18 će svi ležati njih 100, to je za normalnu zemlju nenormalno, gde ćeš ti da staviš 100 mladića i to maloletnika, prvo ih nema 100 oko onog momka koji je ubijen. Toliko nema ljudi, oni su 100 stavili. To je prosto neverovatno, ali neverovatno samo za ono ko nije živo Grčko. Ja sam živela i sve što sam rekla u toj nekoj emisiji, gostovala sam, sve se ostvaruje. Rekla sam jedan Srbin, jedan Hrvat, jedan, ne znam, Bošnjak, jedan ovaj, jedan onaj, pošto su nešto me novinari pitali da li će sad Hrvati imati problem sa srpskim zatvorenicima. Ja sam rekla nikada. Jedan, ne znam, musliman Hrvat, sve to što sam nabrojala, će biti rođena braća. I posle, ne znam koliko dana, zove me moj blizak saradnik nekada, kaže, Olja, evo mi dva Hrvata kod mene. Rekao, kakvi smo, ma super klinci, moji. Kaže, da, kaže, naši ljudi, to su braća. Braća, oni su braća, nema prošlo 15 dana, on ima dva Hrvata, znači dva Hrvata i Srbin su rođena braća, samo što sad tim glupanima napolju koji ovo slušaju ništa ne razumeju, ne znaju šta je muk, lako ti je se ludirati kad si slobodan, aj ti u zatvor grčki pa da vidiš kako je. Znaš, kako bi shvatio šta je bratstvo. Koliko nismo svesni šta je sloboda? Pa ni malo nismo, niti je cenimo, podrazumevamo je i sve što podrazumevamo, mi to ne cenimo. I mogu da kažem da imam jedan luckas primer s mojim sinom. Vidim kako njegovi drugari, koji su istih godina kao oni, dobri momci, sad govorimo o dobrim momcima, dobro vaspitanim iz dobrih porodica, kako oni kad čuju mamu, jao, kevo, pusti me, jao, ovo, skine s vrata brzo, jer je podrazumela. A moj sin mene nije podrazumevao, sam bila sila nevaljalac, nije me bilo godinama, i on je sanjao godinama samo da može da se čuje kad poželi sa mnom telefon. I onda kad bi neko video kao ja i Dila, kad ja i moj sin pričam i kad se vidimo, shvatio bi šta znači kad nešto podrazumavaš i kad ti nešto nedostaje. Znači, oni podrazumevaju svoje mame, jer su uvek tu. Ne može mama da nedostaje ni jedan minut, uvek je tu i uvek te pita kako si. Napunili ste mi oči suzama, sad ću debelo razmisliti kada me mama sljedeći put pozove kako razmisli, ću ove razmisli da se, dobro, da, zato što da se obhodim, mame da. I tate podrazumevaju, a naročito oni koji su dobri. Nevaljalci se ne podrazumevaju, pa se nekad idealizuju i vole više i poštuju nego oni koji se podrazumevaju. I koji su tu i koji su uvek tu. Da. Kao osoba koja je imala sve, pa nije došao trenutak da ostane bez ičega, da li je tačno da je najgora kletva imati pa nemati? Da, da. Kakva kazna. Nemati pa nemati je ništa. Imati pa imati je ništa. A imati pa nemati je jedna totalna katastrofa. Da, naročito kad, to je bio izazov možda i veći za moga sina, jer je odrastao kao u Buckinghamskoj palati. I onda odjednom problemi survao se jako, pa se digao, ali ga je to očusnulo. Da, to je baš kletva, silna kletva.
Da. Da, imati pa nemati. Jeste, silno gledaju. I kako nakon toga čovjek može da, ne da ostane normalan, ali kažu da ljudi u takvim situacijama potpuno zaborave da žive. Pa ne, puknu, može da se desi u takvim situacijama, slabiji pucaju i nema povratka. Zaista mogu da budu bez povratka, tu ti treba silna snaga. Silna snaga da se vratiš iz toga i naročito da se vratiš kako treba, znači iz tog imanja u nemanje, pa iz nemanja ponovo imanje. Znači, a ne iz nemanja pa u nemanje i da trpiš i tako da oplakuješ život. To je onda već prihvatio si tu propast i učestvuješ u propasti i kažeš ja sam gubitnik. E, sad se u meni, znači imam taj gen pobednički koji mi to nije dozvoljavao, nije bilo samo tema da sam ja ugrožena jer nemam, financijski sam slabo nego što sam ja i pobednik i meni je bilo strašno da iz tog imanja sebi da dozvolim nemanje i da prihvatim to nemanje. Da kažem mom sinu, e vidi, mi smo sada grupa Nemanjić. Nisam to mogla da dozvolim, ne. A kako je zapravo kada je osoba u zatvoru i kada je izložena stvarima za koje nije ni znala da može da prođe kroz nešto, da je sposobna da uradi nešto i tako dalje, kada pogledate unazad koliko ste upoznali sebe kroz kriminal, sebe kao osobu i kao koje su vaše mogućnosti, sposobnosti, inteligencija, koliko je to uticalo kasnije na vaš život, životne izbore, sve ono što ste kasnije radili i koliko generalno ne poznajemo sami sebe? Ma ne poznajemo se, mislim 20% ne poznajemo sebe i mislim da je najveća mudrost kad odlučiš da upoznaš sebe i da kreneš da tražiš po sebi i da napreduješ i da stvarno uzrastaš duhovno ili nekako da razvijaš, da radiš na sebi. Ljudi koji krenu da rade na sebi, oni su pobednici života. Jer ja poznajem ljude koji nikad nisu krenuli da rade na sebi i umreće takve kakvi jesu, a čak su i mogli biti vrlo kvalitetni ljudi, ali ne krećući da rade na sebi, stagniraju i propadaju. Mislim da je to osnovni preduslov. Šta si me pitala? Izgubila sam konce sada. Ne, pitala sam zapravo da li kroz tih eto 8 godina koje ste proveli tamo ste o sebi spoznali da ste u mogućnosti za nešto što niste ni znali. Da. Najviše spoznaš, nije tu tema kriminal, nije tu tema ni zatvor. Spoznaješ na greškama i velikim katastrofama. Mi smo ljudi nezahvalna bića neka. Nama ne učimo mnogo od nekih dobrih primjera, od nekih super stvari koje nam se dešavaju, pa nešto nam se divno desilo, pa mi izvukli neku mnogo dobru pouku. To se jako retko dešava, ili možda jedan mali procenat silnih mudraca, po rođenju mudri, pa da oni iz tuđeg nekog primjera nešto shvate. Svi mi, mislim da učimo samo na svojim greškama i što smo veći udarac primili i što je više zaboleo, više nas je naučio. To je u psihologiji čovjeka nešto jako čudno. Ja sam primila mnogo udaraca, normalno da sam ih ja izazvala, ali sam primila mnogo udaraca i svi ti udarci su me i očvrsnuli i stvorili mi iskustvo neko novo i učinili me sada spremnijom za život. To nije samo kriminal. Kriminal je naravno donao mnogo veće neprilike nego što bi možda u ovom realnom svetu bile. Pa mi je možda udarac zadat mnogo jači nego što bi da sam pogrešno uložila novac u neku firmu. Manje bi zabolelo to. Neka propast firme, iako nije, ne isključujem da, neću da pocenim ničiji bol. Nekih čovjek koji nije imao nikakvo iskustvo kriminalno, a imao, ne znam, neki posao i propao mu i doživeo ga toliko lično da može i da propadne skroz i psihički, ja to prihvatam. Znači, ta bol je sugestivna stvar, lična, ali osjećamo je i poštujem to ljudsku i bol i strah, iako vidim da taj njegov problem je objektivno mali kad ga ja sagledam toliko široko iz mog tog životnog iskustva, ali za njega nije mali. Kako kažu, svakom je njegov problem najveći. I tako jest. I tako jest. Ono što je također vrlo se pominje često i kod mladih ljudi, ali i kod nas starih, i prosto nema čoveka koji nema neki kompleks. Kako definišete kompleks ne samo u tom svetu kriminala, zatvor i tako dalje, nego generalno u životu? Koliko nam je neki put kompleks, pa evo, ponavljam, prijatelj, a koliko neki put može u potpunosti da nas unakazi?
Pa mislim, ne, prijatelju, opet ništa o kompleksu ne mogu da kažem. Dobro, ja mogu da kažem da sam imala mana raznih tokom života, ali kompleks ne, nikada. Grešila sam iz ovog, iz onog razloga, imala sam nekada, možda sam bila sujetnija nego što treba, ego veći nego što je trebao, svašta nešto. Ali kompleks ne, nikad ga nisam imala i mislim da on ponovo je povezan sa tim odrastanjem, s tim strahovima i samopouzdanjem. Mislim da ljudi kojima roditelji uliju samopouzdanje u samom početku, oni se ne susreću sa kompleksima. Kompleks ti stvara pod jedan roditelj u svojoj kući, pa ga onda nastavljaš da širiš. Čak i da ti u školi dođe malo dete i kaže deca su surova i ovako i onako. Ako je njega roditelj u svojoj kući sagradio kao stenu, ne, odbit će se od njega čak i to u školi što ga prozivaju. Neće ga to napraviti kompleksiranim. Baza je u kući, u prvim godinama života, insistiram. Da li pamtite u vaše vreme, evo, vi ste isto rođeni u ovom gradu, vršničko nasilje je, nažalost, posljednjih godina toliko prisutna tema kao i femicid i stradale žene od strane svojih muževa i partnera, ali ajde da sad pričamo negde malo, samo kratko i o deci, ipak imate muško dete i tu je stvarno umeće da roditelj napravi muškarčinu koji neće biti nasilnik, a da opet s druge strane ne da na sebe. Kako, da li je bilo stvarno vršičkog nasilja u ovoj meri i kada ste vi bili u osnovnoj školi, ali samo nije bilo društvenih mreža, pošto mnogi tako kažu, pa kao eto nije se toliko o tome pričalo. Ili je stvarno došlo ovo vreme nakaradno, gde prisustujemo, gde se devojčice biju, gde se organizuju tuče i gde zapravo se sve svodi na to da nekoga uvrediš, poniziš i na kraju fizički degradiraš? Ja se vršnjačkog nasilja stvarno ne sjećam u mom detinjstvu. Ja u mojoj školi, u mom razredu, ja ne mogu da dam. Da li je bilo nekad da su nekoga kao, eto, zafrkavali, da li ima klempave uši ili nešto, tako moguće da je bilo. Sad ne budem toliko stroga da smo mi bili neki idealni. Mora da se i to nešto pominjalo, e, debeo si je, ovo je ono. Ali to je mnogo benigno u odnosu na ovo danas što se dešava. Šta se danas dešava? Meni je sin već ima sada 27 godina i ja, to je neka generacija između ove, znači pre ove. Moj sin kaže da je u njegovo vreme, da, počelo da se pojavljuje, ali ne u ovoj meri ni slučajno, i on neće o toj stavki, to njega uznemirava. On ima jak karakter sličan meni i ja kao mlađa isto bi se ljutila. To mi kaže, kakvo vršnjačko nasilje? To kad ga pitaju, sećam se, imali smo jedan dokumentarac sa Nemcima, sniman je na Prozibenu, i pitali su ga da li ga imao neko vršnjačko nasilje, neko da ga je vređao kad je bio mali, zašto sam tako mali, oba roditelja u zatvoru. On se gotovo naljutio. Ko će mene da uvredi? Znači, on ima jedno samopouzdanje, a ponovo tome insistiram da roditeljsko samopouzdanje, to koje ti daju, gradi jednog čoveka koga sutra ne mogu nikako u školi da zlostavljaju, ne znam šta da rade. On se od prvog trenutka postavio tako da ne može biti zlostavljan. Mogu roditelji budu... Znači, to je ponovo neka roditeljska zasluga. Zašto sad imamo decu? Po meni... Pa i roditelji, mislim da su sad roditelji problematični od te dece. Prvo su problematični roditelji te dece koje su agresori. Ja bi prvo otišla kod tih roditelja da vidim šta je s njima. Pa onda bi otišla kod te dece koju drugi zlostavljaju, ponovo s roditeljem, da vidim šta je s roditeljima. Jer su oni stvorili dete koje trpi i prihvata nasilje. Ponovo te dve grupe roditelja, s njima nešto nije u redu. Obe nešto mi nije kako treba. S tim da ovi čije su deca agresori, oni su apsolutno za ispitivanje. Znači, tu bi moralo sa roditeljima da se radi, jer od deca su samo posljedica tih roditeljskih frustracija. Znači, da su nam roditelji njihovi frustriraniji 1000 puta nego naši roditelji. Samo mi to govori. Ja ne znam, govore o tom dečaku koji je ubio tu silnu decu, kakva li je to struktura ličnosti, šta li je, kako li je. Stvarno je zapanjujuće to što je uradio. Meni uopšte on nije enigma, ni ne prevelika fascinacija, ni čuđenje. Meni su ekstremno bi bili interesantni njegovi roditelji. Ja bi se jako bavila sa ta dva čoveka koji su proizvoli to stvorenje. Znači, on ni malo, on je proizvod. On je posledica. On nije uzrok. Nemojmo pričati o uzroku. Šta li je?
Pa još kad čujem od nekih obrazovnih, čuo sam jednu gospođu koja mislim da je profesor matematike, kako su to divni neki ljudi obrazovani. Ponovo taj kliše o kome pričamo, kad je profesor i doktor, on je fin i divan, kaže lepo se javljao, bio je pristojan, prijatan u svom društvu, u okruženju. Dragi Bože, pa kakve to veze ima? Znači, oni su uporno gajili jednog dečaka koji je vrlo čudno ponašanje od uvek bio i oni nisu vidjeli čudno ponašanje svog deteta. Znači, to dete, ma nije, za nikakvo izučavanje nije. Pa oni su opasnost ovog društva, oni imaju još jedno dete. Znači, šta je sad, daj da vidimo kakvi su, daj da prepoznajemo po njima te roditelje koje treba prepoznati. Na vreme. Na vreme, tako je. Znači, ja bi se samo tim roditeljima bavila, a ja vidim da se ne bave, sam se bave njihovom imovinom, a ja bi se baš bi ih nekako bi ih zatvorila oboje i posmatrala godinama. Ja bi zakon donela odmah, 2-3 godine i majka i otac na ispitivanjima. I tu bi našli mi rešenje. Tu leži početak nekog rešenja. A tu smo ostavili njima mogućnost da majka jeli ona hoće, ima neke zahteve. Meni taj moment nije jasan. Ja se šokiram. Kakvi crni zahtevi? Kakva njena prava, kakva njena... Mislim, prvo da je ta žena empatična i da je ona normalna majka, ona bi ćutala. Mislim, ja znam po sebi. Moj sin da je naneo tako zlo, ja to ne bih preživjela. Znači, ja jednostavno ne bih mogla da ostanem na nogama, ne bih mogla, a svašta sam mogla u životu. Ja to ne bih mogla da preživim. Znači, to bi za mene bio kraj. Ne bi me zanimao ni njegov život, ni moj život više. To za mene bi bio kraj. Takva želja da ideš dalje i da se boriš za prava i za svoju decu, a ugasio si 10 života, to je odmah govori o nekom čudnom mentalnom sklopu koji bi ja dobro ispitivala, a nikako tog dečaka. Ono što ste sada istakli kao nešto što se uvek zaboravio u celoj toj priči jeste da on ima mlađu sestru. I da tom detetu je ili uništen život, ili opet što vi kažete je možda roditeljima alarm, pa čekajte, ovo je jedno dete, nismo, ali vidimo šta nam je zbog. Ma kakav alarm? Ma dajte, kakav alarm? Znači, ja ponovo uvek dođemo, nekako ispada glupo, da je uvek jedno te isto ponavljam. Gde god krenemo, koju god priču i koju god temu zahvatimo, opet klatno nas vrati na početak, onaj i na kuću, dom, roditeljstvo i decu do neke 5-10. godine. Neverovatno, ali evo koju god smo temu mi započeli, ja sam se ponovo vratila i ponovo došla do tih roditelja i pričam ponovo o istoj stvari i uporna sam, osjećam to što pričam duboko u duši svojoj, empatična sam, imam neku intuiciju, emotivnu inteligenciju, tolike ljude sam ja mogla da oko sebe približim ih i da ta moja moć da vladam ljudima pod znacima navoda i da me slušaju ili vole govori o mojoj nekoj emocionalnoj inteligenciji, da osjećam ljude. E, baš zbog tih osjećaja koje imam dubokih u sebi, ja ovo pričam. Znači, sve je u kući i sve je u vaspitanju i sve je u kakva ta priča, šta se desilo u tom mentalnom sklopu, šta ga izazvalo, gledao igrice pa poludeo, malo ljudi moji, zašto psiholozi, psihijatri ne ustanu, je li moguće da oni nemaju tolikog osjećaja, da kažu, pa može, mogo je moj sin da igra 1.000.000 igrica i da to nikad ne uradi, to nije bilo moguće. Znači, ti osjetiš tvoje dete imali empatiju u 5. godini života. Ako nema, čoveče, pa traži pomoć. Ako si ti empatičan, vidiš da tu nešto nije u redu, tražiš odmah pomoć, klanjaš to dete. I onda će sad ovo zvučati možda surovo, možda će nas ljudi osuđivati, ne nas, reći, ali onda dolazimo do zaključka da nije svako za roditelja. Naravno. I da ne treba svako da ima decu i da to isto treba, možda kako je vreme došlo, da to treba kontrolisati. To bi najviše trebalo, to jednostavno ne može da se kontroliše. Nekada su ljudi toliko perfidni da ti ne možeš njih da ispsihologiziraš, a kako ćeš, trebalo bi dugi vremenski period da se ti baviš nekim i to verovatno postoje načini kako bi ti to... Ali ne znam, to je nemoguće iskontrolisati, to je nam je najbitnije životno zanimanje je roditeljsko. Sva ta zanimanja koji nabrajaju titule, oduševljavaju se, smatraju svoje dete uspešnim ako završi doktorira, magistrira i ne znam šta sve, to je sve nula za ono kako smo to dete postali se graditi. Ali ono ima samopouzdanje, sretala sam ljude tako obrazovane, znači tako pune znanja, koji imaju svako odsustvo samopouzdanja. Ne sme da napravi promociju jednu knjige, plaši se da mu neće doći. Ja sam šokirana. Završio je 3 fakulteta. Dobro, ima to kod nas i taj strah od odbijanja, ne samo i u poslu, i u ljubavi. Neću da kažem što osjećam
jer me je strah od odbijanja. Neću na poslu da se istaknem jer me je strah od otkaza. Pa to je sve, da se vratimo, to je sve u samopouzdanju. Ponovo se vraćamo na početak. Sve smo u krugu. Olivera, donali ste nam vaše tri knjige, evo ja ću samo da pokažemo ovdje i da, ovo je prva. Autobiografija iz tri dela, to je prvi deo, ovo je drugi. I gdje mogu naši gledalci da... U Srbiji mogu u knjižarama Delfi i Vulkan, mogu u Bosni knjižara Kultura, jer gledaju Svi živi Balkan Info u Hrvatskoj, može knjižara nova.hr u Osijek, možda i Školska knjiga, nisam sigurna, u Crnoj Gori Gradska knjižara, svuda me ima, u Toperu, u Makedoniji, znači svuda moju knjigu možeš naći ako imaš dobru volju da je pročitaš. I normalno kod mene na sajtu, u mom opisu profila Instagrama je sajt tu sa potpisom. I ono što je najvažnije, niste ni jednu produkcijsku kuću vi zvali, nego ste rekli ja sama ću, i zato i želim da u takvom maniru i završimo emisiju, zato što sve ono što ste i radili i samim tim što ste izašli javno sa ovom pričom je za cilj imalo poruku mladima, pa da onda i u ovom trenutku iskoristimo priliku da ih ono malo vetar u leđa i da kažemo nemojte se plašiti da nešto za sebe uradite i treba da budete sam svoj gazda ako to osjećate. Tako je, strahu reći ne. Za kraj, Olivera, da možete bilo šta u životu da promenite, da li biste to uradili? Ma ne, ništa ne bih menjala, ali kad bi me neko pitao da li bi ja mogla sve to iz početka, ne bih imala snage ni slučajno sada me vrate neku mladost, ja bi urlikala, znači to ne. Ali da li bi menjala? Ne. Pa srećan je kraj kod mene. Ovo je nešto blizu kraja, jel? I srećan je kraj. Što bi menjalo priču koja ima srećan kraj. Znači, sve je kako treba. Ali da ste mogli do sada neke situacije da promenite sve, ili biste sve uradili isto? Pa dobro, menjala bih. Ko to nešto? Menjala bih. Samo se kamen ne menja. Pa i kamen se menja. Znači, čovjek živ treba da se menja. I treba da je ponosan kad se menja. Ja sam nekad u mladosti, dosta sam čvrsta u nekim moralnim stavovima bila, govorila sam nikad neću promeniti, uvijek ista, uvijek ja, ovakva. To je greška. Moramo da se menjamo, ili nabolje ili nagore, rekao profesor Jerotić, poslušaj me ga. Ili nabolje ili nagore, ja se trudim nabolje. A sad mi prosto mi dajete šlagord, moram još jednu stvar da vas pitam, iako sam rekla da kao smo završili. Nikad neću. I toliko puta smo slušali, ma nikad neću ovako, ma nikad neću ovako, ma nikad se ne uvijek udrao. Se to desi. I kako je to moguće? To je moguće, i odavno sam prestala govorim nikada to neću. Ta reč nikada je više nego neću, nikada. I prestala sam da se čudim nekome ko nešto radi, pa dete mu nešto radi, pa se kao čudiš. I to više ne radim, jer sve čemu se čudiš desiti se, i sve što kažeš nikada obavezno će se desiti. Tako da su to dve stvari koje sam izbacila iz svog života. Nikada ne postoji. Hvala vam najviše na ovom razgovoru. Izuzetno mi je prijao i verujem da će biti prilike da sarađujemo još. Hvala tebi. Uživaj. Poštovani gledalci, pratili ste još jedan intervju produkcije Balkan Info i sjajnu Olivera Ćirković. Ukoliko do sada niste imali prilike, svakako nabavite sebi knjige naše dragi Olivere i Kroz život samo jako. Doviđenja. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.